veče svima, evo nas ponovo na live-u. Prošle nedelje nisam mogla da održim live zato što sam ostala bez glasa i sada mi glas malo šteka, tako da ako popusti u jednom delu ovog live-a, nemojte da zamerite, vratit će se vrlo brzo nazad. Prošle nedelje sam čak mislila da održim live i nekako u ponedeljak kada me sve to uhvatilo, baš sam pisala o tome da sam puno radila u subotu i jako sam se umorila i sutradan sam se probudila onako baš slomljena. U utorak sam mislila da ću moći da održim live, ali kada sam se probudila utorak, ostala sam potpuno bez glasa. Dakle, to baš onako nije bilo moguće i dobro je da je prošlo taj neki period malo ćutanja, da bih revitalizovala svoj glas, jer mi snimamo puno, u četvrtak je odmah išlo snimanje, u nedelju snimanje. Tako da eto, sada glas ne funkcioniše najbolje, ali mogu da pričam s vama i baš mi je drago da smo se vratili ponovo na live. I eto, nadamo se da ćemo da ga održavamo jednom u 2 nedelje, zato što se sigurno nakupilo puno pitanja kod vas. Ja sam završila sadnju svoje prolećno-letnje zone i mnogo sam ponosna na sebe, zato što to sad tako fantastično izgleda. Koja je razlika između ove bašti i onih bašti u prethodnim sezonama? Razlika je u dinamici. Iako imam manji permamodela, 85 permamodela u ovoj sezoni, znači imala sam 103 pa sam smanjila na 95 zbog suše. Ove sezone 85 permamodela, ali ti permamodeli imaju baš jaku dinamiku. Dakle, oni su puni hrane, oni imaju, ubačeno je sideretno cveće od početka do kraja, dakle nije tu sad bilo da ja nešto ne mogu da stignem i da moram da radim monokulture na nekakvim mestima, ali vidjet ćete kako će to biti lep prizor. Pre svega, ponosna sam na sebe jer to nije bilo lako odraditi, zato što sam ja jako zauzeta, imam samo 2 puta nedeljno za baštu i o tome sam pisala, mislim, u prošlom nedeljniku, kako ja organizujem svoje vreme i koliko je važno da vam to možda bude na neki način motivacija i podstrek da se sami organizujete, ali sad kad se probudim svako jutro, nasmejem se prvo zato što se radujem tim prizorima koji ćemo zajedno da gledamo. Zapravo ovu baštu nisam pravila samo zbog sebe, ona je bila izazov za ovu sezonu, izazov, znate, ja stalno postavljam sebi neke izazove i stalno postavljam sebi, ne znam, pomeram neke granice, imam osjećaj da ne mogu da funkcionišem bez tih izazova sa sobom, ali ova bašta je pre svega prizor, ali ne samo zbog mene, već i zbog vas, zato što želim da onako kada dođete umorni iz posla i kada ne znam, vam je težak dan, uđete na kanal ili uđete na neku od naših društvenih mreža i pogledate kako to sve izgleda, koliko ima cveća i da vam to šarenilo onako misli iskrene u nekom drugom pravcu. Sada dok imamo jednu novinu, nije baš novina, ali evo dogovor da se pitanje postavljaju 21, zato što zaista jako dugo ostanemo i onda oni koji slušaju moraju 3 sata to da slušaju i bit ćemo efikasni. Ako bude prilike, mi ćemo nastaviti, ali u principu pitanje postavljate do 21 i svakako ćemo mi ostati dok se ne odgovore na sva pitanja. Evo, pitanja idu, onako je Luka je s nama. Luka, pozdravljam te, evo vidim te ovde. Baš mi je drago i pitala sam se da li ćeš se ovde pojaviti. Čitaću ja redom sva vaša pitanja. Samo je za sada važno da pričamo malo dok se svi ne sakupite i to je ono naše već tradicionalno zamajavanje. Sada nisam pustila mladi tim da uđe i da me trača pred vama i da vi spoznajete koliko je naš taj odnos zanimljiv. Već ću vam pričati o nekakvim situacijama iz mog mentorskog života. Ja sam mentor 20 godina i 20 godina radim s ljudima i mislim da je svaka osoba s kojom sam radila pomerala nešto u meni i naučila me da budem bolja u kontaktu s ljudima, jer kada hoćete da radite s ljudima, to je jako teško, ne kada hoćete, nego kada prosto prihvatite tu, sad moram da kažem, i misiju, kao što je rad s ljudima, on je vrlo složen, jer u pitanju je živa interakcija, razmena energije koja utiče i na vas, na vaše energetsko polje. Tako da je taj rad s ljudima mene potpuno promenio. Ja mogu da kažem, zahvaljujući ljudima, ja sam takva danas, vrlo strpljiva, tolerantna i zaista mogu da zađem nekako iza leđa ljudima i da vidim zaista šta im je na kičmi i šta ih muči.
I sada ću vam ispričati jednu igru koju sam osmislila za jednu našu poštovanku. Ona nije bila na platformi zato što je to bilo onako pre nekih 7-8 godina, kada platforma nije bila razvijena na ovaj način i možda će vam biti od koristi ta igra koja se zove etiketiranje, jer kada je baštovanka došla na individualni program, kod mene, mislim, prvo se obavi razgovor i u tom razgovoru ja moram da saznam šta ona zapravo želi od te sezone, šta želi da uzgaja, na koji način funkcioniše, koji su njeni najgori problemi u bašti, da li ima iskustva i dakle sve te procene koje se rade u tom prvom razgovoru ja zapravo zapisujem i sve vreme uzimam joj te energetske mere, jel? I na svako moje pitanje šta želi da uzgaja, ona je odgovorila da zapravo odgovarala je da želi da uzgaja ono što voli da jede njena porodica. Tako da na pitanja, na primer, da li želiš da uzgajiš boraniju, ona je rekla ja boraniju jako volim da jedem, ali je ne voli niko od mojih ukućana i ja zbog toga neću uzgajati. Dakle, na svako svoje pitanje, na svako pitanje koje sam je postavila vezano za njene lične potrebe, ona odgovorila da ona nema nikakve lične potrebe, već da ona želi da na neki način zadovolji potrebe svojih ukućana. Ja sam videla da ona zapravo nema sistem vrednosti iz sebe i da ne postoji ta mera za vlastitu vrednost, to je osnov za rad i osnov za nevolje. I znala sam da njena sezona ne može biti laka, zato što je motivacijna biobašta živa bašta koja nam donosi platforme za rad na sebi, jer u toj interakciji nam se uvek pojave neki problemi, a sve što na svetlost izađe i samo postaje svetlost i počinje da nam osvetljava put do sebe. I u tim naše konsultacije su bile prilično teške, zato što su njoj bašti odmah pojavile nevolje. Dakle, iznenada, onako, kao što ona kaže, pali s neba puževi, to ne španci, hajde da kažemo da su pali španci, kad padnu španci, padnu svima, a u pitanju je ta strana vrsta koja je u najezdi i koja imamo osjećaj da nam sa tih aviona bacaju jaja, a već u pitanju su oni domaći, sitni, dosadni, grickaju, znači ne možeš s njima da se izboriš, ne možeš da ih mrziš jer su tvoji, velika iskušenja i ona se zaista borila s tim puževima i nekako te konsultacije su bile teške zato što ona puno plakala na tim konsultacijama i nakon svake konsultacije sam morala da odem pod tuš, da skinem tu energiju sa sebe zato što sam zaista dobijala jako tešku energiju dok nismo obavili ozbiljno razgovor i onda sam shvatila da nju niko u okruženju ne podržava, da nema podršku supruga za to što radi i da stalno dobija jednu istu informaciju, ja ti izdržavam dok se ti igraš u bašti, a ja finansiram naš život, umesto da radiš nešto korisno, ti radiš neku baštu na senu. Znate kako to ide već, bašta na senu, kao ne može da vas hrani. I kada je ona mene otvorila sve to, ali kako da vam kažem, motivacijna biobašta je bašta koja ulazi u vaš život i obezbeđuje meni da sa bočne strane pogledam sve ono što jeste problem, jer ja sam u startu znala da ti puževi nisu pali s neba, oni su došli tu da osvetle nju i da joj pomognu, dakle ne da joj odmognu, nego da joj pomognu u životu. Onda sam je rekla, dobro, hajde sada da vidimo, ona kaže, ja želim da odustanem zato što ja zaista ne doprinosim budžetu svoje porodice, jer sve to moja borba i sve to jako teško meni ide i ne ide mi. A ja sam rekla, hajde da mi daš nedelju dana, da odigramo jednu igru koja se zove etiketiranje. Dakle, sada ću te zamolim da slušaš pažljivo ono o čemu ti govorim i da pratiš svaki korak. Dakle, nema ovde varanja, ili igramo ili ne igramo ovu igru. Ta igra podrazumeva da na svaki plod koji doneseš na sto, dakle doneseš u svoju kuću, postaviš etiketu na kojoj piše bašta i da svaki plod koji za berbu obeležiš tom etiketom jeste malo naporno, postoje te etiketice koje se mogu kupiti i jeste možda na prvi pogled besmisleno, hajde da vidimo šta zapravo, koja je vrednost onoga što ti radiš, možda tu zapravo nema vrednosti. Ona je nedelju dana igrala tu igru, zaista naišla je na otpor ukućana, jer su svi onako pokazali veliki otpor prema toj igri.
ali ona je odgovarala rečenicama koje sam njoj suflirala, zapravo ja sam igrala igru umesto nje. Čak je njen suprug jednom rekao, iz tebe progovara neka druga osoba, kao da te ne poznajem, zapravo iz nje sam progovarala i ja sam bila sufler, a u svemu tome zato što sam htela da ona dođe do vlastite vrednosti. I nakon nedelju dana ispostavilo se, znači igra je takva, na svaku šerpu koju skuvaš staviš etiketu šta je iz bašte. Dakle, ako se kupuje meso, jel meso nije iz bašte, ali kompletno povrće, da li je iz bašte, da li nije, šta je kupljeno. Pošto njen suprug ima običaj da ode u baštu i da ubere krastavac onako i da ga pojede, ja sam rekla taj krastavac nije pao s neba, taj krastavac je uzgojen, hajde na svaki krastavac koji izaberu, nemoj da ti bude teško stavi etiketu, jer svaki put kada ubere tvoj suprug ili neko od ukućana, to će njega da cimne, onako, vidi etiketa, piše bašta. Dakle, mnogo je važno da se to pročita mnogo puta i da se shvati da sve to dolazi, da to nije došlo na taj sto onako s neba i da taj luk ima svoju cenu i da taj kupus ima svoju cenu i da sve taj paradajz, dakle, da sve ima svoju vrednost, posebno ima veliku vrednost zato što je to hrana iz bio uzgoja na poseban način proizvedena, dakle, nema konvencionalnu cenu, ali ajde, daćemo je minimalne neke cene. I nakon nedelju dana ispostavilo se da ona na sto donosi 70% hrane. Dakle, da to uopšte nije mala količina povrća koje proizvodi. Oni nekako, svi su bili u šoku, posebno ona. Odjednom je ostala začuđena nad svim tim, s kojim pravom je neko govori da izdržava, kad zapravo ona izdržava. Sad, nisam ja bračni savjetnik, kako da vam kažem, i odnosi su uvek komplikovani i ovde nije bila poenta toga da ona nekog nauči pameti, već je bila poenta toga da ona prepozna te vrednosti u sebi i da ona prepozna koja je njena vrednost, jer ne može bašta da se radi ukoliko nosimo na kičmi tovar nekakvih svojih nedostataka, jer bašta prepoznaje to i stagnacija bašte se manifestuje sve dalje i sve više ukoliko mi ne odradimo neki posao na sebi. I nakon nedelju dana ona je bila, kao što sam rekla, u šoku i poprilično je pozitivno odreagovala na tako nešto. Svi su bili u šoku zbog tog njenog testa, ali kao što sam rekla, nije happy end u ovoj priči, niti se nešto spektakularno desilo u tom odnosu, jer za jedan brak i za jedan odnos, za partnerski odnos nije dovoljno da igrate igru etiketiranje, potrebno je mnogo rada na sebi, ali je to bio početak jedne jako lepe bašte, zato što je to što je ona počela da vrednuje sebe, to što je shvatila da ona ogromna količina hrane proizvodi, da je ona zapravo hranitelj te porodice, a nije izdržavano lice, je bio početak njene fantastične bašte. Znate, ona je imala tako dobru sezonu nakon toga jer je bila opuštena, ti puževi više nisu smetali, shvatila je da bere ogromnu količinu hrane i pored tih puževa. I eto, nadam se da, eto, možda će ova igra etiketiranja svima vama da pomogne. Ja sam u tom odnosu porasla kao mentor još više, za iskustvo više. Ima mnogo ovakvih priča. Jednog dana bih mogla da napišem knjigu iskustava, neki mentorski dnevnik, jer radim puno s ljudima, ali mislim da ovako nešto može da pomogne svima vama, zato što mi često nismo svesni vrednosti onoga što imamo. To vam je kao kad imate glavicu kupusa, znate. Uzgojite iz bio uzgoja, odnosno iznesete iz svoje bašte i sad hoćete da je poklonite osobi. Ako imate osobu A koja je baštovan, biobaštovani potpuno razumeju šta znači uzgojiti jednu glavicu kupusa, njima je potpuno jasno koliko mi zapravo prolazimo, imamo istorija. Ta glavica kupusa koju vam pokloni biobaštovan ima istorijat iza sebe, dakle ima višemesečni tretman. Evo, svaka moja glavica kupusa, ona od onih strahova, toplotnih, odnosno ledenih talasa, do buhača, stenica, još uvek se borimo, nismo došli do te glavice kupusa i onda kad je skinem i poklonim nekom, taj neko ko nije baštovan, on nema sistem vrednovanja te glavice kupusa, a on je neko ko jeste bio baštovan, možete kaže poklonila si mi pravo blago. Eto, to je moja priča za zamajavanje koja možda može da pomogne vama da odigrate neku igru ukoliko ste u sličnom okruženju, jer svaki dan slušam takve priče. A mi sada idemo na pitanja.
Sada ćemo da vidimo kako ću ja da dođem na početak, nadam se neću nešto da kliknem, ja vas sa više sprava pratim. Aj ne, šta je ovo? Kad sam ušla nije bilo ničeg. Ovako, ja vas sa više sprava pratim, jedna sprava je ovaj, pa ću ja gledati u ovom pravcu, neću gledati u vas, ne zamerite što vas ne gledam u oči. Imamo prvo, aha, imamo našeg Baštovana koji se stalno javlja, zahvaljujući biljki, moja presada februarskog rasadnika će biti prva presada koja će deca posaditi na bazaru malih proizvođača hrane u Beogradu u subotu 6.6. Mnogo se radujemo zbog toga, ovo je baš lepa vest. Eto, neko može da ode i da pogleda to. Krug dobre energije se širi, energije uvek imamo više kada je delimo kao bilja znanja sa nama. Hvala ti na tome, hvala biljke u ime dece koje će se radovati zajedno sa mnom u subotu. Pavle, pa znamo, to je radionici Pavle Organela, će ih učiti o semenima, ja sve znam o toj radionici, Pavle i ja smo se dogovarali oko te radionice, mislim, baš mi je drago da imate kontakt sa Organelom, njih dvojica, Darko i Pavle, oni su čudesno divni ljudi i ovom prilikom ih pozdravljam, ali evo, sve znamo o tome šta će se dešavati, zato što se mi svi međusobno dogovaramo kako šta treba da izgleda, kako prići deci, na koji način približiti permomodele, približiti baštovanstvo. Uglavnom, baš mi je drago da će to tako da izgleda. Idemo dalje, veliki pozdrav draga kraljice, baštovanskih emocija, ovo je baš jako i motivacije, podrška nama, 100% početnika, pitanje je da li mogu da napravim jači čaj od korijandera i prskati biljke protiv... Možeš, da, možeš, korijander, kopar, čak i celer, svi oni imaju taj jak miris, ih odbija, a znate šta je jako učinkovito? I to su sada testirali neki baštovani kod kojih su, na primjer, se već pojavile smrdi bube vanila, šećer od vanile, ili vanila. Znači, to je slučajno smo došli do tog rešenja zato što je baštovanka imala vanilin šećer kome je istekao rok. Ja sam rekla, hajde sad probamo kad je već istekao rok, jer šećer je unutra, vanila ne može da škodi i da probamo da bude aktivator i ispostavilo se da smrdi bube ne vole miris vanile. Eto i onda bašta mnogo lepše miriše na korijander. Zaista ono kad uđeš baš da ti miriše na cimet pa na vanilu, kao da mesimo, ono kao da pravimo kolače. Dobro, eto, dala sam preporuku, može. Krompir sam nadogradio samo jednom, sada je već prerastao i pao sa strane, da li će biti problem? Pa ne. Zapravo krompir nadograđujemo 3 puta da bi se ostvarili oni idealni uslovi za gomolje, ali i ako se samo jednom nadogradi, bit će dobri uslovi, samo se može desiti da ti neki plod ode na svetlost i onda može da pozeleni. Znači, zato da ga nadograđujemo 3 puta. Inače, cime krompira će da rastu, jer krompir je puzavica i imate priliku da to vidite u permomodelima, odnosno u sadnji na travi. Nema veze, ako ga 3 puta nadogradite, to je sasvim dovoljno i pustite ga samo, ga pustite neka raste i uživajte u tim prizorima. Dovoljno je jedan put. Ja recimo imam jako mnogo krompire i nekada ne mogu da stignem da sve nadogradim 3 puta i ja mislim dobro, eto imam velike berbe, samo kažem nekada se može ogoliti pa dođe na svetlost i onda onaj solanin, onaj zeleni deo se razvije kod krompira i samo je zbog toga ovo bitno. Koliko rodnih grana ostavljamo paprikama? Pa poželjno da se ostave 3 rodne grane, jer to kod orezivanja paprika snimljavam je orezivanje povrća, najčešće pitanje na platformi ovih dana, zatim orezivanje paradajza, determinantne i indeterminantne sorte, puno ima slika na tu temu, samo što to baš i nije moguće na taj način, jel? Sad se obraćam mojim baštovanjama u učionici. Neće se ništa izgubiti ako se od 4-5 rodnih grana svede na 3, zato što će se količinski dobiti i više plodova i biljka će imati, manje će odlaziti snaga na neki višak grana. Znači, do 3 je sasvim dovoljno. Dobro večer, ja nemam večeras pitanja.
Samo reči hvale za projekat 10 gredice. Dobro, baš je lepo, baš mi je drago. Pravo je zadovoljstvo uživanje postaviti baštu. Baš mi je drago. Dobili smo jako mnogo pohvala za projekte, 18, 10 gredice i onda sad kako je sreća, završeno sve to, završena je ta prodaja, jer to je bilo baš naporno, mnogo smo se umorili, čak ovaj mladi tim 15 dana nakon toga ne može da dođe k sebi, jer oni su onako bili baš opterećeni puno. I drago mi je dolaze pohvale da vam je to korisno, a ja znam da vam je korisno i da vam je lako baš članstvo u ovoj sezoni, da jednostavno kad pratite korake, tako da mi je baš drago da je ovo napisano je sada kad nije reklama. Znači, jedna je stvar kad se napiše, kad se to prodaje, a druga je stvar kad se napiše, kad se to ne prodaje. I moram da vam kažem, i kad je bila završena prodaja, pošto nismo imali live, dobio jako mnogo bilo pitanja da li mogu da kupim, pa nisam stigao, pa nisam stigla da pogledam. 3,5 meseca je to trajalo, tako da crta rampa je postavljena, ispod crte ništa ne može, a ne može ništa ni preko veze kod nas da se kupi. Idemo dalje, paprike kojima se gužvaju listovi tretiramo preparatima protiv gljivice, tako je, zato što je u pitanju gljivica, ali nije to tako strašno i ne treba da vas brine. Paprike će nastaviti da rastu, samo je važno da se one dohrane, jer nije dovoljan samo tretman bilo koji fungicid, već je potrebno da se one dohrane kvascem i da zašto ja stalno spominjem taj kvasac? Zato što on u sebi ima celovit sadržaj, auksin, vitamine, dakle on ima nešto što zaista može onako, kako bih rekla, da digne, da bude biostimulator toj paprici. Dobro, idemo dalje. Nadam se da je bilja ozdravila. Moja majka poručuje, pozdravi mamu. A ja hoću da pozdravim tvoje tele, crna, jel tako? Poručuje da se pije čaj od ploda kleki, od samog drveta, baš mi je drago, eto, da mi daje savet. Ja sam, sada ću vam reći, alergična na polen crvene deteline, to tako aristokratski zvuči, ja sam ponosna na svoju alergiju, tako da se, eto, to se desilo kod mene, nije nikakva viroza, ali, mislim, show must go on, ja moram da radim i da detelina mora da živi i nekako smo uspeli da se dogovorimo. Ja sam obavila ozbiljne razgovore sa detelinom, ali mi mnogo zvuči onako royalty kad vam neko kaže, alergija na polen crvene deteline. Idemo dalje, hoću li imati problema sa kretanjem u budućnosti kada biljke narastu, jer je razmak između prvog modela 30 cm. Pa nećeš imati ukoliko ti nisu dve visoke biljke jedna uz drugu. Nećeš imati nikakav problem. A i ako jesu, pa malo se nekako, kako da kažem, bašta nije šetalište, bašta treba da hrani i ako je tako mali prostor, ja imam tako mali prostor, ali se trudim da ne stavljam visoke biljke, dakle jedno uz drugu, nego visoka biljka pa niska biljka i onda to zapravo nije veliki problem. Eto, sve to zavisi od toga kakva ti je organizacija, ali to nije problem zaista. Dobro se organizuje i eto, to je u redu. Dobroveče, pozdrav iz Slavonskog Broda. Dobroveče, Biljo, Luka nas pozdravlja. Luk što je u zemlji ima velike glavice, u prvom modelu samo što su krenule sa glaviće. Posuo sam pored njih šećer i zalio. Ne, nije to uopšte potrebno. Zapravo, kada su u pitanju lukovi, generalno kada su u pitanju biljke u permomodelima, recimo kod mene se biljke glaviče na očigled svaki dan, ali je njima potrebno mnogo vremena, malo više vremena u stvari u odnosu na zemljanu baštu. Kada stavite luk u zemljanoj bašti, on nekako odmah počne da razvija te korenove, ali luk je najbolji primer zapravo onoga što se dešava u permamodelima. U permamodelima biljke dugo razvijaju dubok koren. To je ključ uspeha permamodela, jer recimo u permamodelima se ne može desiti toplotni udar kod biljaka, ne može se desiti da vam sve biljke propadnu zbog plamenjače. Jednostavno ne možete da izgubite sezonu. Svake godine imamo suše i imamo toplotni udar gde zemljane bašte u okruženju ostanu odjednom bez biljaka. I tu nekako stalno čujem tu informaciju, ne znam šta se desilo preko noći. Desio se toplotni udar, zato što biljke ne mogu da podnesu 40 ako imaju 40 plus ukoliko imaju slabo razvijen koren. Naročito ukoliko je pogrešan režim zalivanja. To ne može da se desi u permamodelima, ali mi na početku moramo da budemo strpljivi. Dakle, to strpljenje je ključno. Imam osjećaj da su permamodeli filter za naše duševne
nevolje ili duševne odnose, zato što nas uče strpljenju i prave filter. Filter je ovde ključan. Neko će biti strpljiv, neko će verovati, neko neće biti strpljiv i on će da iščupa svoje biljke iz permamodela da prebaci u zemljanu baštu. Šta se dešava kada stavite svoje biljke u permamodele? One jako dugo razvijaju koren. Sve te slojeve koje ste napravili, koren prolazi, koren je mozak biljke. I onda dok vi mislite da biljka stagnira, dakle da ona ne ide ni gore ni dole, ona raste, i tekako raste podzemno, razvija dubok koren. Taj koren je 3 do 10 puta veći nego u zemljanim gredicama i to vam kaže osoba koja uvek ima 3 zemljane gredice da radi komparaciju. Dakle, ja nisam neko ko nema iskustva zemljane bašte. Dakle, ja imam veliko iskustvo. Drugo, ne moraju nužno svi ljudi da uzgaju u permamodelima, uzgajajte onako kako vama odgovara, jer kako kažem, neko se nije snašao u permamodelima, nekome je bolje u zemljanoj gredici, bitno je samo da uzgajate po biološkim metodama. Ali, ovo je vrlo bitno pitanje. Onog momenta, znači, taj koren prolazi sve slojeve dok ne dođe do tačke koja ga hrani. U tom momentu ćete videti da su se biljka i permamodel spojili, to ćete videti, zato što biljke naglo počinju da rastu. Nekada taj proces traje kraće, nekada traje duže, ali uvek mora da traje, jer sistem permamodela je napravljen da taj efekat akvaponije postoji. Dakle, to pitanje koje se stalno postavlja, kako će biljka da raste u tom jednom malom gnezdu? Pa neće ona da raste u malom gnezdu, ona će dobiti početnu hranu u tom malom gnezdu, ona izlazi iz gnezda vrlo brzo i prelazi sve te slojeve i razvije dubok koren. Tako razvijena biljka počinje da raste na očigled svih nas. Recimo, moji lukovi se fantastično glaviče, neverovatno kako su to moćne biljke, jake, imate osjećaj da zaista ništa ne može da im se desi, ali sam čekala da krenu. Ja sam u njih gledala i znala sam da će oni krenuti. Gledala sam u svoje kupusarice i znala sam da će u jednom momentu te kupusarice da krenu, da je njima potreban proces da se spoje sa permamodelima. Jako bitno pitanje, jer kažem, nije njima potreban ni šećer, ni kvasac, nego je samo potrebno vreme koje će im se ispostaviti. Zašto? Zato što mi smo usred zaista velikih klimatskih promena, od ledenih sveca, o tome sam pričala u nedeljniku, do vrelina 3 dana je prošlo. Dakle, 3 dana je prošlo od situacije kada smo mi imali mraz do situacije kada smo imali 30+, što je za biljke strašno. Upravo zbog toga što nas čekaju vrela leta, zbog toga što znamo da imamo taj neki klimatski fenomen koji se dešava i moramo da budemo mudri i da budemo u tranziciji. Permamodeli su zapravo ta tranzicija. Eto, hvala ti na pitanju, zato što si mi pomogao da pojasnim nešto što je vrlo bitno. Zdravo Nado, Nadin Kutak, nadam se da čitate njen kutak, uvek to kažem. Idemo dalje, da li majski rasadnik luka opet mogu da držim na balkonu, zato što nisam svaki dan u bašti, možeš da držiš na balkonu, ali je potrebno da ga držiš u hladu, zato što su to sve biljke kojima treba hlad i čuvaj ga od sovica, jer sovice su poletele, ujedno je to upozorenje i za Primorce, zato što su sovice poletele, nemojte da vas iznenadi izbušen paradajz, jer on uveliko kod vas lete, i takođe vodite računa o plamenjači, jer pre nekoliko nedeljnika, 81.2, nemam pojma više koji, napisala sam podsjetnik za rokove da se Primorci pripreme na uslove koji odgovaraju plamenjači, zato što se tradicionalna plamenjača kod vas pojavljuje sada u junu i zato je bitno da se spremite. Danas je u učionici, su Primorci dobili to upozorenje i svi vi koji niste u učionici ćete dobiti ponovo u nedeljniku, negde ćemo već to sve poizbacivati da možete da čitate, jer tu se nalaze oni preparati. Dobroveče, idemo dalje, Zagreb, ok, Luka, Valjevo, Ljilja Vicentijević je s nama, to je naša Ljilja. Luka, da li ovaj novi video u vezi sa naftom u junu? Mogu samo da postavim središnji. A Luka, kakva nafta? Naftu. Ne znam šta je nafta, pokušavam da razumem o čemu se radi. Mogu samo postavim središnji deo, zato što nema mesta, a trebam još jedan permamodel za zimsku zonu. Nisam razumela, trajemo dugo, izvoli
pojasni mi pitanje, nešto se ovde desilo, neki kuršlus, tako da ja ne znam koji je novi video, šta je danas izašao. Izašao je kratki video vezan za luk, izašao je video vezano za junsku sadnju krompira i vertikalni uzgoj tikvica. Eto. Pozdrav iz Apatina, na krompiru sam video neku crnu bubu, šta da radim, luka, kakva crna buba, malo detaljniji opis, može da bude beba, smrdi bube, pa moraš da je usisavaš, a i nije toliki problem, može da bude lisna vaš, može da ne bude neka problematična buba, ali mi treba opis, pošto ne možeš da ubaciš sliku. Dobroveče ljudi, na video kako započeti, baš to u junu, kako sadimo u tunelima ili gnezdima. Pa sve savjetujem da ide u gnezdima. Da, razumem. Sve sadimo u gnezdima, zato što su gnezda pogodnija za uzgoj preko leta, na visokim temperaturama, lakše ih je održavati, tako da evo idemo. Znači, vraćam se na luku. Da li za novi video u vezi sa naftom, odnosno sadnjom, sad je objasnio junu, mogu samo da postavim središnji deo perma modela zato što nema mesta, a trebam još jedan permamodel za zimsku, pa možeš da postaviš kako god želiš i gde želiš, jer ti ovaj permamodel koji je danas izašao ide u zimsku zonu. Samo što nisam postavila analizu, nego sam postavila skicu, ali polako postavit ću i analizu. Nisam postavila analizu zato što ljudi ne razumeju baš mnogo analize. Razumeju analize ljudi koji prate kanal, koji imaju projekte, koji su tu, recimo ti sigurno razumeš analize, sve pratiš od početka, a mislim i naš si domaći već ovde, pravi član, ali ljudi ne razumeju, pa postavljam skice, onako rukom iscrtam, jer ovo je sve vodi u zimsku zonu. Tikvice će se pobrati i za njih može se postaviti krompir, boranije, visoke. Sve ide u jesenju zonu, iza krompira idu tikvice, iza tikvice idu kupusarice, odnosno iza tikvica može da ide kompletan julski rasadnik. Dakle, majski rasadnik je krenuo, ja sam ga posejala srećom, pa imamo ta snimanja, pa moram sve da posejem na vreme, nema kašnjenja, inače verovatno bih ja zakasnila. Idemo dalje. Našla sam sortu starogorski kamoš praziluk, može, mada nije zimska sorta, ali može da ide, ispostavilo se da može da podnese naše zime koje nisu toliko jake, jer mi do decembra već nemamo zimu, a ti ćeš ga verovatno ubrati do decembra. Zdravo Ida, evo naša Ida s nama, naša profesorica, ona je gostovala na live-u, dobroveče, počela je, danas sam čitala u boravku kako se naši poštovani radovali live-u i ja sam htjela da napišem kako ću ja ovako slomljena, danas sam onako bila baš polomljena od posla, ali evo, jako je lepo kad vas ima u ovakvom broju i to je baš i onako velika podrška. Idemo dalje. Draga Biljo, dobroveče, veliki deo luka za glavičenje sađen proletu sam otišao u cvetanje, da li sam mogla nekako to da sprečim? Pa jesi mogla da sprečiš možda intenzivnijim zalivanjem, ali znaš, cvetanje luka i nema baš toliko veze s nama, ne možemo biti toliko da utičemo. Prvo, u većoj količini, odnosno u većoj meri utiče tu sadni materijal koji je možda problematičan, a drugo, to naše proleće koje je bilo onako prilično problematično, hladno, jer taj prolećni luk se zapravo sada ponaša kao da je ozimi luk pa cveta, zato što smo imali mraz, pa je onako snegove, ali nisi ovde napisala da li je u pitanju stari luk ili mladi luk. Kod mene recimo je luk za mladu berbu počeo da cveta, stari luk nijedan nije procvetao. Pa sprečit ćeš tako što ćeš izabrati pouzdanu sortu. Recimo, žute sorte nekako i nisu sklone toliko cvetanju kao ljubičaste i bele. Zatim, intenzivirat ćeš zalivanje u ovom periodu i jača dohrana, jer ako biljke cvetaju u nevreme, a one cvetaju uvek zbog stresa. Idemo dalje. Krompir koze Planinskog jezera. Baš lepo. Krompir sam 2 puta nadogradio senom, zadnji put prije par dana, posađen sredinom 4. meseca, ali cime rastu ko lude. Da, to je normalno, pre sam pričala o tome, to je normalno
i ako si 2 puta, 3. put se zagrće, ako imaš mogućnosti, dakle ukoliko ta cima nije otišla sad previše, a ako ne 2 puta je sasvim dovoljno i on će još da raste i sigurno će dati dobar urod, samo što će, kažem, urod malo da kasni, to sve zavisi od sorte. Dobro veče svima, nemam pitanja, samo se zahvalim na svim vašim savetima, hvala tebi. Luka, krompir sam zagrnuo svežom travom i posle nekoliko dana jedan je pao i iščupao sam ga i bio je truo. Aha, to se možda desila ta crna noga kod krompira, zato što ako je nekada trava nije prosušena, može da se zapravo svežom travom zagrće krompir, ali bi bilo poželjno da se trava malo prosuši zato što taj proces vrenja može da zahvati cimu. Dobra vest je što to krompiru ne smeta. Znači, krompir vam je divljaner zaista i nemojte baš da zagledate svaki list, da brinete o njemu zato što dokle god cima, kakva god da je zelenkasta, on raste. Pa raste i 20 dana nakon što njegova cima propadne, bez obzira šta vam rekao na to ChatGPT. Dobroveče i dobro vam zdravlje želim, hvala ti. Pozdrav iz Nikšića, Šida, dobra sreća. Vidite kako smo bili mudri, nismo pustili ovaj link ujutru u 9, kao imamo običaj, zato što ja onda dođem do 10 sati i čitam vaše dobroveče, pozdrave, što onako postane apsurdno prilično, a sada je onako nekako smo to odradili dobro. Pozdrav iz Hrvatske, nisam doktor. Dobro. Baš mi je zanimljivo, vaši imena su zanimljiva, evo Borka naša pozdravlja, a meni je rasa cvekli i blitve napalo nešto, skroz imaju sitne rupice po svim listovima, 2 puta sam sadila u permamodela, samo jedna biljka se primila i šta može saditi umesto plavog paradajza. Ovako, a to što ti napada jesu buhači i te rupice nisu problem. To što se nisu primile biljke moguće da nisi orezala, jer se moraju orezati da bi se primile naročito na visokim temperaturama, ali vi nekada mislite da se vaše biljke nisu primile. Često dobijam slike u kojima mi baštovani kažu evo meni je tata, meni je brat, meni je neko rekao da se meni ovde nije primilo ništa, a zapravo ja kažem primilo se sve, ispostavlja se zaista se primilo sve. Zato što nekada cvekla izgleda kao da je potpuno propala i vi mislite da se ona nije primila, a zapravo njen centar koji se prima može biti jako mali, gotovo nevidljiv, ali iz tog centra kreće nova biljka, tako da eto, tu je potrebno samo onako malo više strpljenja. Umesto plavog paradajza paprike. Idemo dalje, predstavila sam batat prošli vikend po instrukcijama iz video, sadnje batata na ledini, da li treba da se zagrće kao krompir, ima li još nekih aktivnosti oko njega, kada znamo da je spreman za vađenje? Pa ovako, nema nekih posebnih aktivnosti, zagrće se može do 3 puta, ja ga uglavnom 1 put zagrnem, on će jednim delom da uđe u zemlju, ali će se zadržati tu, tako da to očekuješ kod vađenja i vadi se u oktobru, zapravo pa može pre mraza, može i posle mraza, znači njemu ne smeta mraz, tako da on može da ostane, ali vadi se kasno u oktobru. Pozdrav, evo ja napravila prvu gredicu, onako trava, gnoj, slama, pa ću sada vidjeti, odlično, da, pa mislim, ovaj sistem, najjednostavniji način sadnje je jako efikasan i sada ću vam reći zašto. Zato što je to aktivna sredina. Recimo, na ovim visokim temperaturama su prošle godine u svim onim permamodelima koji su bili uslojeni, a nisam imala vremena da ih puno zalivam, paprike su se tu i tamo nekako primale, pa nisu, polovično je to bilo, a u ovom sistemu gde se pokosi trava, znači to bukvalno možete na travnjaku da napravite, pa se to obori, ta trava, pa se stavi stajnjak i preko toga ide seno, pa se to dobro zgazi. Zgazi se da se dobije da aktivna mešavina. Sad zamislite kako se sve to spoji, kakvi su tu sokovi i koliko je tu aktivni mikroorganizmi, sve su se biljke primile. Dakle, ne možete da verujete 0% gubitaka u ovoj sezoni, jer ja sam napravila najveću tu prolećno-letnju zonu ikad sa ovako jakom dinamikom
jedva čekam da vidim to, ali stvarno jedva čekam da vidim kako će to izgledati. Znam da je veliki to posao i veliki posao će biti za održavanje, ali najveći deo posla je završen sada. I sve su biljke ušle u nekako živo tkivo, jer sve to što sam sadila, sadila sam na visokim temperaturama. Mislim, prosto logično, bio je mraz i onda nismo mogli da sadimo. Tako da evo, baš me zanima kako će to da izgleda kod tebe, ali kažem da je to izbor za prolećnu letnju zonu. Dobroveče, napravila sam tekuće biljno đubrivo kuhinskog otpada, potopila sam sve u kantu sa vodom i dodala stanjak, pepo, šećer i samlavine ljudske jaja. Da li je to odlično? Ovo meni deluje kao savršen miks. Ovo bi trebalo sada da se razblaži 1:10 sa vodom i možda zalivaš bukvalno sve permamodele ili sve biljke ako uzgajaš onako mi baš deluje kao dobar doping. Kada beremo grašak, imamo kratki video na temu kada je grašak zreo. A to se mora videti. Mislim, teško da to može da se opiše. I to je najčešće pitanje u učionicama i na individualnom programu kad je bob zreo i kad je grašak zreo. Ja sam posebno osetljiva na ta pitanja zato što su mi romantična jer su pitanje početnika. Znači, samo ukucajte svaki pojam na YouTube kanalu. Verujte mi da sam jaš u šoku da smo snimili sve. Znači, ne postoji pojam koji nije snimljen na našem kanalu. Nekada se ja iznenadim zato što ja kao na traci, samo nešto radimo. Evo, do ovog live-a vodila sam učionicu u radnoj sobi, sam pripremala snimanje za sutra. Mi sutra snimamo celi dan, jer u četvrtak su naši mladi nešto zauzeti i onda snimatelj, dakle, je slobodan sutra i mislim, sve to što treba da se snimi moram da režiram ja. Oni ne mogu da odrede šta će se snimati. Mislim, oni mogu da kreiraju. Recimo, mladi tim je obučen za naše društvene mreže. Oni su zaista obučeni, oni su i na obukama da sve to prevedu. I ja sam zadivljena. Inače, kako da kažem, kompletno moje biće se zadivljuje talentima. Dakle, ja se ne bavim stvarima koje ja ne znam i ono što ne znam me ne zanima i ja se time baš i ne bavim puno, ali me zadivljuju ta znanja. Vi ne možete da verujete koliko, recimo, na tom snimanju snimatelj mene prevede. I tačno se vidi kad nešto snimam sama i tačno se vidi kad je on tu, zato što on u startu vidi nedostatak i u startu vidi kako to treba da izgleda. Zašto to pričam vezano za grašak? Zato što je to snimljeno. Mora se videti taj kratki video kada je grašak spreman za berbu. Samo ukucaš kada je grašak spreman za berbu, trag biljke. Znači, uz to mora ići trag biljke pa će ti se pojaviti zato što on se bere kada se napune mahune, a moraš videti kako to izgleda. Dobroveče, pozdrav iz Beograda. Biljana, sportski centar, borba. Zanimljiva su imena. Ako ošišam peršun i oberem blitvu jer teraju cvet, da li će ponovo olistati jer su sejani prošle godine? Pa oni će olistavati još izvesno vreme. To može da bude zanimljivo, zaista, zato što ti skidaš cvetne stapke, oni daju lišće i to može zaista da se produži njihova berba sigurno mesec dana. Jer ja to radim kada mi procvetaju biljke. Da li možemo, evo Luka, i dalje da uđemo u Viber učionicu i koja je cena? Ja ovde, to stoji na sajtu sve, ja ovde ne reklamiram učionicu zato što radimo reorganizaciju platforme, pa onda kad bude reorganizovana, onda ćemo videti na koji način će to sve funkcionisati, ali to, eto, imaš na našem sajtu i tamo možeš da proveriš o čemu se zapravo radi, ali Luka, koliko znam ti imaš 14 godina, mi po zakonu ne možemo maloletnike da uvodimo u Viber grupe, mislim da tu postoji neki zakon, tako da sve do 16. godine, tek kad napuni 16 godina može, mi vodimo strašno računa o tome, čuvamo decu i evo, dokle god tim ti si naš stalni član, odnosno stalni gost na mailu, a i postavljaš pitanja i svima si drag i oni ti onako rado odgovaraju, tako da eto, za sad se možemo držati toga zato što nekako nije baš u redu da maloletna lica uđu u učionice gde su odrasli ljudi, bar meni nije u redu, tako da eto, sada ćemo te držati na mailu. Uglavnom, idemo dalje, hvala na svemu, moje pitanje je mediteranskoj klime u kojoj gredicu mogu baciti batat, da li je u pitanju projekat
nisam baš razumela ovo pitanje u gredicu. Batat može da se sadi na travi, može da se sadi uz paradajz. Mislim ja, eto, generalno, ako nije vezano za projekat, napisala bi da je vezano za projekat. Projekat 18 ima batat, 10 nema batat. Savetujem da napraviš setveni grm. Zašto da ne? To je po meni najbolje rešenje za sve. Setveni grm gde može stati dosta sadnica batata, više od 10 može stati i to je odlična stvar. Neka batat ide kao monokultura. Batat ne treba ništa da čuva, ali je batat dobar u kombinaciji zato što čuva. Razumete, njega ne ugrožava gotovo ništa. Stavite mu nekoliko kadifica zbog tih skočibuba koje ga napadaju, ali postoji epizoda šta vam buši batat i krompir, da se sad time ne zadržavam i tu se napravi ta kombinacija. Tako da batat se ne mora čuvati, ali recimo bilo bi dobro da se stavi u kombinaciji sa paradajzom zato što je jako dobar u prevenciji plamenjače, jer on ne samo što pokrije paradajz, već postoji ta njihova međusobna simbioza koja zaista podiže imunitet paradajzu u odnosu na plamenjaču. Eto, nadam se da sam odgovorila. Idemo dalje. Bojim se da kliknem nešto pa me to tera na kraj. Šta sadimo iza rukole? Rukula je predkultura, iza rukule se sve može saditi od glavnih kultura, može paprika, paradajz, kupusarice, možeš da napišeš. Mislim, bitan je meni tu, kako bih rekla, ta kombinacija, da znam koja je kombinacija na gredici, da bih ti rekla šta ćeš saditi, pa evo imaš vremena da napišeš koja je kombinacija. Dobro, evo, ne može, on je poslao Piva učionica link, ali ja sam odgovorila da. Pozdrav dragoj biljki, jesenas orezane 3 paprike su posađene u veću saksiju. Ozima uzgoj. S obzirom da su više od pola metra i imaju po nekoliko malih plodova, da li mogu da idu u permamodel ili treba da ostanu u saksiji? Pa mislim, one mogu da idu u permamodel, one će se primiti, ali ako imaš višegodišnje saksije, višegodišnje paprike, ja savjetujem da ostanu u saksiji, jer ja sam lično stajala ispod petogodišnje, sedmogodišnje, desetogodišnje paprike i one su sve bile u saksijama i one su, veća saksija i one su bile fantastične kao jedno drvo. Tako da, eto, ja savjetujem da ostanu u saksiji, nema potrebe da posle ćeš ih ponovo prebacivati. Presada mi sporo napredovala, da je možda do supstrata koji kupujem, vrlo moguće, zato što zavisi ako taj supstrat ima puno kokosovog vlakna, onda se suši i nije dobro hranljiv, jer kod svih rasadnika davala sam preporuku da se ti rasadnici sade u toj mešavini 3-2-1 kako bi ona bila hranljivija i jača za biljke, tako da eto, sigurno je do toga. Ali evo imaš sad majski rasadnik. Ljudi, majski rasadnik za planine i kontinent od 30. do 10. juna. Nemojte to da propustite. Ako nemate ništa od presade, evo sad počinjete baštu, ništa nemate, niste uboli jedan luk, to je u redu, ali vi možete da krenete od jesenje bašte, vi uopšte ne morate da krenete sada da radite svoju baštu. Jesenje bašte su fantastične, toliko ljudi je ulazilo u svoje bašte u jesen, recimo tamo negde od sredine jula, od početka avgusta, dođu ljudi sa odmora, hoće da naprave baštu, ali ne možete da je napravite kako treba ako nemate rasadnike, jer taj rasadnik postoje rasadnici koji prate nekako program pa izbace taj kupus za kiseljenje i možete da kupite, ali malo je takvih rasadnika i onda je ta presada prilično skupa, a ovo vam je jednostavno. Znači, majski rasadnik je, kako ono kažu mladi, must have i mora se postaviti. I sve to mnogo jednostavno. Samo pobacajte seme, ne morate čak ni da vodite računa da brojite semena, samo uzmite žardinjere i ubacite seme i da hajde da imamo zimsku zonu, jer nama se klima vidno promenila, mi imamo tako toplu jesen i tako toplu zimu, pa nema do januara, nema tih niskih ledenih talasa. Apsolutno nema do januara, znači do decembra u bašti se beru hrskavi plodovi koji ničim nisu, ni na koji način oštećeni, tek kasnije nam kreću ti ledeni talasi. Idemo dalje.
Kad ubrzo izvadim beli luk i spremam odelo, planiram visoku branju, pa pitam da li semena stavljam u ista gnezda, da li dodajem mešavinu 3-2-1, inače 3 puta malčirala beli luk. Pa ne moraš da dodaješ, ako su gnezda funkcionalna, možeš da posadiš u ista gnezda, zato i punimo gnezda mešavinom 3-2-1 i kad se izvadi luk, iza njega ostaju ti tuneli ili ti možeš te tuneli da iskoristiš, tako da ne mora da se dodaje ništa. Dobroveče, povrće posađeno u saksijama se guši jer je porasla gusta trava od malčiranja travom, pa odreži travu. Dakle, ako se guši, mislim, bar je u saksijama to lako, iščupaš to. Mislim, verovatno je ta trava bila osemenjena, a saksije imaju odlične uslove, pa je niklo. Dobro, eto, tu se nešto naučilo iz toga, ali možeš s lakoćom da skineš tu travu. Ali iako je ona sitna trava, to njima ne smeta. Znači, samo uzmeš makazama i režeš je. Draga naša Biljko, posejala sam crvene rotkvice u turnusima. Zašto su sve bile smeđe i nejestive? Zašto se crveni luk zavrće? Bogu hvala što vas ima, hvala tebi. Pa ovako, što se tiče rotkvica, možete da vidite da ih ja zaista berem u velikoj količini, ali nisam brala sve. Neke se nisu pokazale kao dobre. Recimo ta fantastična rotkvica saksa koju toliko reklamiram je podbacila mislim nije reklamiram, nego prosto je ona najbrža. Ona je ove sezone prilično podbacila, zato što je njoj bilo to šokantno, čas toplo, čas hladno, imali smo topao februar, pa smo imali hladan mart, april, ali non plus ultra, ovo što berem sada na kratkim video materijalima, to je non plus ultra, svaka se razvila u plod. Ispostavilo se da je ta sorta bila dobra. Znači, za rotkvice je potrebno puno hrane, mnogo vode, te kulture za brzi uzgoj. Ljudi pogrešno shvataju, jer kad je nešto kultura za brzi uzgoj, ono kao predkultura, to mora brzo da poraste. Da bi poraslo brzo mora da ima jaku hranu, mnogo vode, oni se u posebnom režimu i seju i održavaju, tako da eto, mislim da je to problem, a evo probaj sa ovom sortom. I crveni luk se zavrće zato što ga je napala muva. Ako ga je napala muva, postoji rešenje, a to je da se zalije šećernom vodom i da šećerna voda 3 dana zaredom i nakon nedelju dana se ponavlja, jer dali smo mnogo saveta i na društvenim mrežama da se radi prevencija od lukove muve, ali opet je neki luk ona napala iz nekog razloga, tako da eto, to je to što se tiče ovog pitanja. Kako pravilno baciti feramol po permamodelu? Pa ja ga ne koristim. Ja nemam zaista iskustvo sa njim, pa ja ne mogu sad to, možda neko u komentarima može da odgovori. Eto, ja bih voljela da neko pomogne Baštovanki, zato što mislim da se te granule samo pobacaju, možda se varam, možda bi bilo dobro da se stavio neki tanjirić, pa da privuku puževe da dođu. Možda je to funkcionalnije, ali u svakom slučaju ja zaista nemam to iskustvo i ne mogu da ti tu pomognem. Dobroveče, pozdrav iz Beograda, dobroveče, idemo dalje. Dobro, kupusne stenice su napale luk, grašak, spanać, nisu ostale samo na rotkvicama, sve oštećuju, kako im smanjiti brojnost. Pa čudno je da stenice ne napadaju luk, grašak. One, ako vidiš crvene stenice, one koriste ove biljke, mislim, mada verujem da znaš šta pričaš, ali one zapravo ne mogu da jedu kupusne stenice i one ne mogu da jedu te kulture. One se na tim kulturama, to su njima slepe zamke, a one se na tim kulturama razmnožavaju. Dakle, to su njima ljubavna gnezda. Nakon toga one odlaze na naše kupusarice, mlade kupusarice, gde će položiti svoje jaja. I kada su u pitanju kupusne stenice, ja sam baš ozbiljno njima zapretila ove sezone i istrajna sam u tome. Bitno je da ih usisavaš. Postoje ručni usisivači koji su onako baštovani, koji imaju problemi sa
smrdljivobama, moraju da imaju, jer mislim vi ne možete drugačije da se izborite ako nemate ručni usisivač. To i stresanje u kante, to nekako ne funkcioniše sa ovim letačima, jer kupusne stenice lete, one lete, ali ono što je kod njih problem jeste podmladak, znači njihov podmladak. Ovdje treba da obratiš pažnju samo na kupusarice gde će one položiti jaja, onda nam prave problem njihove bebe. Čak nam ni ove stenice ne prave problem. One onako malo bockaju i nešto sišu, ali nisu toliko problematične. Evo moj savjet samo da im smanjiš brojnost usisavanjem, jer bez usisavanja one jednostavno neće nestati. Naravno da se mogu koristiti preparati i prskanje, ali verujte mi da vam je to napornije, to su letači. Oni će doći ponovo. Znači, mnogo vam je bolje da ih usisavate. Eto. Pozdrav prije svega puno, hvala za trud koji ulažete u ovu emisiju, hvala te, Đurđa naša divna, Đurđa Sajić. Pitanje je vezano uz babure, one male životinjice, stavila sam ih hrpice otpada, ali ih ima posvuda, šta da radim s njima? Pa ovako, što se babura tiče, ja ih pratim i kod mene, pojavile su se recimo u jednoj saksiji, posadila sam krompir u saksiju čist supstrat. Znači, ništa nisam mešala, samo sam, to je eksperimentalno, i kada sam zagrnula taj krompir, digla seno, videla sam mnogo babura i shvatila sam da su one tu došle sa krompirom, dakle one nisu mogle da dođu ni od kuda. Setila sam se da je prošle godine jedan baštovan meni poslao slike babura i rekao je ova bića mi jedu krompir. Ja sam rekla to baš i ne može da budu, ne mogu samo oni da budu odgovorni, ali ispostavlja se da dolaze nama, neka bića u najezdi dolaze pre svega sa semenskim nekim materijalom. Sada, babure su korisne, to sve znaš. Ja znam da Đurđe Sajić sve zna o baburama i to su oni oklopnici koji učestvuju u procesu razgradnje, ali ako su prekobrojni na gredici, oni mogu da naprave problem, jer onda u toj situaciji oni sve tretiraju kao organski otpad i živu biljku i biljku koja se i taj sam organski otpad, savjetujem da posipaš granulirani beli luk, ukoliko možeš da vidiš da li ti to funkcioniše, recimo oko biljaka se to pospe i to ih nekako odbija, a odbija ih i vanila koju sam spomenula, znači vanilin šećer, eto, da probaš jedno i drugo, jer one su tu, ali te hrpice bi trebalo da im odvuku pažnju, da one manje napadaju tvoje biljke. U svakom slučaju, sada su se svi predatori probudili. Oni su aktivni i imate osjećaj da je sve nagranulo u vaše bašte, ali to se smiruje uskoro. Znači, naše biljke to prevazilazi. Nisam doktor, da li imaš neki savjet za prvi model koji su veliki? Moji su dugi 50 metara, široki 1,2, bavim se poljoprivredom profesionalno i volio bi ih iz zemljane bašte preći na prvi model u potpunosti. Pa dobro, to je u redu, 50 metara, kad bih ja spojila sa svoje prve modele, oni bi bili jako dugi. Savjetujem samo da napraviš, jer prvi modeli su humanim vrednostima i oni su do 4 metra, zato što ti, ako bi radio recimo monokulturu 50 metara, to bi zaista bilo tebi naporno. Znači, mi ovde pričamo o tome kako da ljudi osete te humane vrednosti. Humane vrednosti su ključne u motivaciji. Napravila sam jedan uvod koliko je bitno, koliko se sve promeni kada se mi dobro osjećamo. I mnogo baštovana koji su u dugim gredicama su rekli strašno osjećam frustraciju dok ja to završim. Verujte mi da sam ja to prošla. Znači, sve ovo je nastalo zato što sam ja na svojoj koži sve ovo preživala i doživela. Savjetujem ti da tematski odvojiš 50 metara, znači da ti gredice budu 4 metra i da ti, ili 5, nije bitno, može da budu i 5, i da između stavljaš daske ili neke cigle, recimo, ja sam tako moje duge prema modelu odvojila ciglama da možeš da pređeš s jedne na drugu stranu, jer jako je teško hodati 50 metara da pređeš sa druge strane, logično. Dobro, ti to znaš, ti si profesionalni poljoprivrednik, ja to govorim zbog drugih ljudi koji ovo slušaju, a savjetujem da ih tematski odvojiš. Šta to znači? Spojen plan, spojena analiza, analiza recimo za tikvice, pa sad pored toga staviš paradajz, pa pored toga staviš paprike, da ih tematski odvojaš kako bi tebi bilo lakše, a imao bi
kompletnu proizvodnju svega onoga što ti je potrebno tu. Nisi ti jedini, evo Organela je kompletno prešla na prema model, mnogo proizvođača prelazi. To su profesionalni proizvođači, oni imaju sertifikat, znači Organela se bavi prodajom hrane. Dakle, to je njihov for living, to je njihov život. I oni su prešli na perma modele, ali će tebi biti mnogo bolje da ih tematski odvojiš jer ćeš se bolje osjećati. Eto, nadam se da sam ti pomogla jer sam tako razumela pitanje. Ja uvek nekako u centar pitanja stavljam ljudsku motivaciju i lično osjećanja kako može da ti jer ti ćeš u prvom modelima da uzgojiš više hrane uz smenu kultura, uz jaku dinamiku i ti možeš na tih 50 metara da uzgojiš i 10 puta više nego u nekakvoj širokoj zemljanoj bašti. Da li juha od preslice koja je odmrznuta i stoji 10 dana u hladnjaku, valja za prskanje voća i povrća? Da, ako nije fermentirala, po mirisu ćeš osetiti da li ima fermentacije po sketanju, po peni koja se stvara, tako da. Rotkvice su mi sve procvetale, da li ih ostavim i počupam luka, a ne treba sve da ostanu, treba da ostane nekih 10-ak. Tih 10-ak radi svoj posao, oni privlače na sebe stenice, čuvaju, mi imamo te čuvare u bašti, mnogo vremena smo kao tim proveli da vam predstavimo predkulture, značenje, integralne sisteme, njihovo funkcionisanje, jer svaka biljka tu ima neku svoju ulogu i te rotkvice kad procvetuju imaju strašno važnu ulogu i bilo bi dobro da uzmeš seme jer sada idemo ponovo sa setvom rotkvica. Evo pogledajte ljudi, dok smo trepnuli već je jun, dok trepnemo već će biti zimska zona. To tako brzo prolazi, neverovatno koliko, bar meni brzo prolazi vreme. Uglavnom 10-ak ostavi za seme, idemo dalje, pozdrav svima. Znači, sad je 9, jesi stavio crtu pivo za pitanja? Jesam. Kako se lepo javlja pivo. Sad ću da vam kažem da sam ga kritikovala zato što kad se javi se kao iz bureta i prepadne narod i kako se sad lepo javio? Jao, kako si se lepo javio sada, znači stvarno sam oduševljena, mila maca. Eto, vidiš kako se može. Dobro, ovo je nešto na što je interno, ali stvarno sam oduševljena sada. Kako izgleda, pozdrav svima, kako izlazite na kraj sa puževima? Unakaziš im baštu, a sve ekstra krenulo, prskam redom i biljnim tečnostima, skupljam uništvam, ali seno vrvi od puževa. Pa ja moram da budem iskrena da ja nemam vremena da se bavim puževima, jer vidite da su moje biljke izbušene, ali one funkcionišu dalje i funkcionišu normalno. Evo malo pre sam pričala priču o puževima, ali to ne mora da se odnosi na ovo. Imamo zapravo tribine o puževima, 2 tribine, tako da savjetujem da se to pogleda, jer u zavisnosti od toga koji su puževi, tu samo treba mala upornost, oni se uskoro povlače. Dobra vest je što su puževi kasnije krenuli ove godine da vršljaju po baštama, to je dobra vest. I još jedna dobra vest je što će uskoro prestati da vršljaju, jer na visokim temperaturama njih maltene nema. Znači, manje ih trpimo nego prošle godine. Pozdrav iz Pančeva. Mogao bih da te slušam 25/7. Tvoj glas miluje moju, a verujem i drugih dušu. Postala si moja. Hvala ti puno. Baš je ovo lepo, zaista. Eto, mislim, citirat ću te. Evo pivo, čuješ ovo. Mi smo danas imali raspravu. Vidiš kako je ovo lepo. Eto. Znači, moj glas miluje dušu. Hvala ti puno. Ovdje malo zbunjuje zato što je ženska slika, slika žene, a muški je, kako kažem, muški pol u obraćanju. Pa se zato ovako uvek zadržim. Dobroveče svima, veliki pozdrav iz Banja Luke, pozdrav, ja sam trenutno u Banja Luci. Ja trenutno držim live iz Banja Luke, zato što je u mom selu loš internet i ja se nalazim u matici našoj, matici Traga biljke i na 5G mreži. Nadam se da će stvarno internet i u selu, bilo bi lepo da držim live i
iz bašte. Da li juhu od kadife zalivamo oko biljaka ili celi permamodel se zaliva, u pitanju je nematocit od kadifice, ok. Draga Bilja, imam previše surutke, 100 litara dnevno, ti si bogata osoba. Nerazređenom surutkom jednom nedeljno zalivam permamodel, imam ih 30 i opet imam viška surutke, mogu li i češće zalivati kako bi se upotrebilo? Naravno da možeš, permamodeli to će čak biti korisno. Imali smo iskustvo jedne naše baštovanke koja je surutku obilato koristila i imala je vrhunske rezultate u svojoj sezoni, tako da ti slobodno tu ne možeš da napraviš nikakvu štetu. Kako da vam kažem, kada uđete na internet i kada počnete da pričate sa onom veštačkom inteligencijom, zašto vam to govorim, ja ne komuniciram sa veštačkom inteligencijom, ne znam ni kako se to radi, ali nemam ni vremena da vam kažem, ja jedva komuniciram s mačkama, stignem da prokomuniciram, ali dobijam povratne informacije od baštovana, a mi je rekao ovo, ovde sam dobila ove informacije, zapravo iskustvo je nešto drugo. A te informacije koje se nađu na internetu su nešto drugo. Zašto to govorim? Zato što o surutki možeš da pročitaš, da to može da šteti, da ne sme da se pretera s njom, a zapravo u permamodelima ne možeš da preteraš. Sve informacije koje dobijate o upotrebi nekih preparata se odnose na zemljane bašte, jer ljudi nemaju iskustvo, internet nema iskustvo svega toga, jer mislim, tek treba da se napuni informacijama ovog tipa, ali ja vam govorim kao neko ko ima iskustvo, ne samo svoje, nego iskustvo mnoštva, jer kažem, ja sam kao neki centar za informacije, kao neki softver koji dobija tuđe informacije. Nemoj da brineš, slobodno zalivaj 2 do 3 puta nedeljno. Pozdravi Šumadije. Koliko veliki moraju biti izdanci koji su izašli na batetu, koji je već dugo u vodi, da bi se mogli posaditi u permamod? Pa 10 cm sasvim je dovoljno, ali moraju da ide na ožiljavanje, znači mora imati korenčiće koji su pa makar centimetar, znači oni beli korenovi pri dnu. Pozdrav, koliko veliki, ok, to smo rekli. Ljiljana Dramlić naša, i ona je gostovala ovde, ovde je Monina esencija naša, takođe naša članica. Jana Korenić, takođe naša članica. Da li posaditi bobičasto grmlje i maline zasebno kao voćke ili u permamodele? Pa ne idu voćke u permamodele. Zapravo, ne mogu se posaditi u gnezda, voće mora da ide u zemlju, mora se iskopati rupa, ali se može oko njih napraviti permamodel, znači to se može odraditi, tako da, eto, dala sam savet, jer to je i često pitanje kada je u pitanju sadnja voća. Dobroveče, Novi Sad. Pobeglo mi je. Moram nazad da se vratim. Kliknula sam opet ono što nisam trebala da kliknem. Idemo nazad. Alma Petrušić. Ok, Đurđe sad. Dobro, stigla sam. Ok. Desi se da nešto kliknem i da mi ode mi red, a ja hoću baš svako pitanje da pročitam, da ne bude da vas preskočim, jer nije fair, vi ste izvolili svoje vrijeme da budete ovde. Ok, dobroveče iz Novog Sada. Nada Knežević, zaboravila sam u gnezdu za paprike da stavim piriku, da li da ponovo radim? Ne, samo stavi pirevinu okolo, jednostavno malčiraj pirevinu i to će biti dovoljno. Neka ti dragi Bog čuva, hvala ti puno. Dobijamo baš mnogo lepih poruka i stvarno proslede mi nekad i sa maila neka pisma, divna pisma koja jednostavno eto nisam ni podelila s vama, sačula sam ih onako intimno. Dođu i pogrde, mislim, a njih ima malo i onda uvek nekako smo tolerantni na te pogrde, bolje nas da grde nego da grde okruženje, ali najviše 99% dobijamo divna pisma i ta pisma nekako pokazuju jedan kompletan razvojni put i to je najveća radost kada se dobije pismo u kome baštovanka čita svoj razvojni put, opiše i kako je na kraju došla do svoje pobede na ovaj način ili kako sam je pomogla da izdrži neke teške situacije. Znate, ja često nisam svesna koliko ljudi ovo gleda. Evo, nisam ispeglala majicu, samo sam je navukla sa žice.
jer tako se ja nekad šalim, kad bih znala koliko me ljudi gleda, možda bih nekad i opeglala odeću koju nosim. Ali nisam ni svesna koliki uticaj imaju te reči. Ja nekako samo idem, radim, pričam, trudim se da pojasnim detaljno. Evo recimo ova epizoda koju ste danas gledali, ona je na baš full sunce, znači nema upekla zvezda, tuče ono ravno, pod pravim uglom, 13:30 kada sam snimala, a pre toga sam završavala nedeljnik, pre toga sam imala subotu u kojoj sam završila setvu i sadnju i 9 permamodela su posađena pre završetka učionice i nekako stalno radim i stalno pričam i ne slutim da to dopire do puno ljudi i da vrši uticaj. Dakle, da zaista nekako menja ljudske živote. Tako da evo, ova tvoja pohvala me nekako podsjetila na sve te divne ljudi i zaista sam zahvalna na tome jer su to veliki povratne informacije. Pozdrav iz Slovenije. Aha, Ida, rasplakao me ova priča, verovatno misliš na priču na početku. Pa nije mi baš cilj da vas rastužim, nego samo da vam pokažem koliko, znate, sad ću biti potpuno iskrena, odnosno iskrena sam uvek potpuno otvorena. Nekada i nisam slutila koliko je zapravo ljudi u partnerskim problemima. Tek onda kada sam počela da radim s ljudima, shvatila sam koliko su ti partnerski problemi komplikovani, partnerski odnosi komplikovani i koliko utiču i koliko se nekada desi da na nekoj platformi kao što je recimo baš baštovanstvo, ovaj tip baštovanstva, jer imate osjećaj kada neko postavi baštu koja je drugačija od konvencionalne, znači ta osoba neće da ore, neće da okopava, svi okopavi okolo, ta osoba neće to da radi, ona radi na potpuno drugačiji način. Šta se ona sad pravi pametna? I to pravi se pametna, manifestuje se na sve sfere života i onda ti partneri imaju te, kako bih rekla, išibane odnose koji se baš tu najviše odraze, zato što šta se sad ona pravi pametna mimo sveta, ona će nešto da menja, a onda taj partner ima osjećaj da taj drugi partner koji radi baštu po ovom principu zna nešto što on ne zna, da tu postoje neke tajne. Mislim, složeni su to sistemi, ali ja moram da vam kažem, svima bi bilo vama mnogo lakše kada biste shvatili da ne postoji idealan odnos. To sam htjela da vam kažem i ne treba da postoji. Ne postoji idealan brak, ne postoji savršeni partnerski odnosi. Ne postoje, mislim, najveći su problem ta očekivanja i ja vam s ove strane, dakle, iz ove perspektive vam govorim kao neko ko poznaje mnogo bolje, jer radim sa hiljade partnerskih odnosa i za ovih 20 godina toliko je ljudi prošlo ovaj program i prošlo moje kompletno biće, ugradilo se ovdje i bilo bi vam mnogo lakše kada biste znali da zapravo su najveći problem naše očekivanja i da najveći problem što mi nemamo sa sobom sređene odnose, a partnerski odnosi ne postoji ni brak za 10. Mislim, nek bude neka solidna trojka i to je sasvim u redu. Često pomislim kako bi svima koji imaju partnere bilo mnogo lakše kada bi znali ovo što ja znam. Tako da ja imam potrebu da mimo baštovanstva to prenesem zato što možda da vam olakša život. Recimo, često na konsultacijama, kad slušam tako, jer baš to je život i tu se sve emituje, znate koliko puta ja samo dam savet kao neko ko poznaje ovo, o čemu sam vam sad rekla, ako poznajem malo bolje kako stvari funkcionišu kod svih, dakle, to je prosto dakle, to je normalno, dam savet, hajde sada, budi mudra, pa idi zagrli svog muža. Samo ga zagrli i sve će biti. Tako da, eto, ja vam u slobodno vreme učim žene kako da zagrle svoje partnere. Idemo dalje. Dobroveče, može li piva pre nego što postane mlako, nešto da vam odsve? Mnogo volim muziku iz vaših početnih videa, inače moja bašta je ove godine demotivaciona, Maja, sve se to može okrenuti motivaciju, piva bi rado svirao, ali ne sme da svira zbog autorskih prava, tako da mi ne smemo muziku da postavljamo
nigde, jer toliko su nas ganjali oko tih autorskih prava, da smo mi sve moguće muzike isključili. Inače svira 13 instrumenta, pošto neće da priča, moram ja da pričam umesto njega. Odmah ću reklamirati etnogrupa Trag, možete odmah da ukucate i da vidite da vidite Pivu kako svira i pleše, gega se uz svoje instrumente. Kada neko koristi 13 muzičkih instrumenta, kada je ekspert i kada iz njega izbija umetnost, dakle, onda znate da je osoba posebna. Inače, Pive je arhitekta i on radi vaše projekte na papiru i posle toga ih ja popunjavam, tako da eto da znate. Uglavnom, drago mi je da si spomenuo, pošto on uvek ćuti, on jako ćuti, on najveći procenat svog života provodi ćuteći i to je onako baš njegova osobina, tako da eto i malo se sada javlja. Evo, kaval mu je u ruci. Dobro, ali mnogo je zanimljivo sledeće. Sad ću da vam kažem šta je zanimljivo. Zanimljivo je to što kada sam se doselila iz Beograda ovde, pošto ja slušam naravno slušam Prodigy, mislim pre svega Prodigy mi je broj 1, rekla sam da ću ogluveti zbog njih jer oni su uglavnom mojim ušima, ali slušam etno zvuk, ali pravi etno zvuk, dakle onaj školski, i tada kad sam se doselila dobila sam CD, to su bili CD-ovi tada, etnogrupe Trag, eto, to je vrlo zanimljivo i slušala sam ih u vožnji. Ja sam godinu dana slušala album etnogrupe Trag u vožnji, uopšte nismo se mi poznavali i kako to nekako, kako bih rekla, život spoji. Mi smo se upoznali na projektu na kome smo radili i eto, od tada smo najveća podrška u svemu što radimo. Dobro, idemo dalje. Dobro. Slušajte, učite Maja. Hvala Majo. Idemo dalje, pozdrav. Zašto mi krompir koji sam posadila 1.4. još ne cveta, visoki metar? Pa ne mora, prvo, cvetanje krompira zavisi od sorte. Drugo, ne mora krompir da cveta da bi imao plodova, iznenadiće vas ova informacija, ali ne mora. Drugo, kao što vidimo, on raste u visinu, to je takva sorta i cvetaće kad mu dođe vreme, tako da 1.4. ja sam posadila 20.3. i tek je jedan cvetao. Znači, polako, strpljenje, samo ga pusti. To što je on porastao metar mi govori o tome da je to sorta koja će onako prilično obilno da rodi. Radujem se što smo ponovo zajedno. Vanja naša, pa da, pa eto, 3 nedelje nas nije bilo i naravno live će se održavati redovno, samo što, eto, vidite da mi glas škripi, ne funkcioniše potpuno. Lep pozdrav Bilji, timu i baštovanima. Pitanje je gde nalaziš vreme da sve stižeš i strpljenje. Milion puta nam objašnjavati sve što si snimala, odgovarala, otkud tolika strpljivost da te kloniramo. Mirela, naša Mirela iz učionice, pa nisam uvek bila strpljiva. Zapravo, iznenadit ćete se da sam ja jako temperamentna i, kako se ona kaže, skačem na keca i radim na tome, jer kod mene postoji 1, 2, 3, 100, bum. Znači, to je takav temperament, jer prosto ljudi koji rade koliko ja i koji rade toliko žestoko ne mogu da budu manje temperamentni od toga, ali strpljenje potiče iz zaista čovekoljublja, jer ja radim sa dobrim ljudima po celi dan i ti ljudi koji su u učionicama, oni su tu zato što žele da budu deo promene i svi se trude. Verujte mi, koliko god vi mislili da tu postoje lenji ljudi koji ne žele da pročitaju i koji ne žele da se vrate, oni ulažu ogroman trud da bi uopšte razumeli to, da bi se vratili, da bi došli do informacija i meni je bilo potrebno vreme da to shvatim, da to razumem, jer mi smo svi u interakciji, svi se međusobno menjamo, svi međusobno rastemo i ono što je današnjem čoveku potrebno jeste pre svega da mu neko kaže sve je u redu. Verujte mi da je jedina namera mene da u toj učionici, ja bih voljela da to mogu svima da kažem, ali prosto, kako da kažem, ja radim od 8 do 20 u toj učionici, ja sam non stop uključena, nisam non stop aktivna, jer ja radim i druge poslove, ali u principu 6 sati
sam ja za računarom zbog učionica i tu je najvažniji ta potreba da svaku osobu na neki način zaglavim. Zašto? Zato što želim da postoji mesto u vašem životu. Jedno mesto gde ćete da dođete i da se osjećate kao kod kuće. Često vam kada se izvinjavate, recimo što postavljate pitanje, što ponavljate pitanje, što postavljate puno pitanja subotom, kada je recimo subota i dan kada ja puno radim, ne znam zašto baš subota, ali eto tako zato što spremam snimanje za nedelju, ali zapravo hoću da postoji mesto gde se vi osjećate ugodno, gde ne osjećate pritisak, gde ne osjećate da će neko da vas kritikuje, da vas neko procenjuje. Ja želim da se osjećate slobodno. Znate ono, kao da možete da budete potpuno ogoljeni, bez ikakvog osjećanja da će neko sada tu da vas kritikuje. Dakle, to je jedini zagrljaj koji želim da dobijete. Svaka osoba koja u učionici naporno radi da bi stigla program, ima svoje živote. Dakle, taj život koji živi je vrlo komplikovan, ne može da stigne sve da pogleda, ne može da stigne da uprati sve te naravno da ne može, mislim, kako da kažem, to je jako mnogo informacija, ali ne želim da se osoba osjeća loše zbog toga i želim da budem primer tog strpljenja svima u učionici, da ljudi u učionici kažu, jer to je rad na sebi. Znate, mnogo je lako biti ohol i reci, ajde vrati se tamo. Ja ljude vraćam na izvor, samo onda kad moraju da znaju gde je izvor. Ljudi moraju da znaju gde je izvor, ali moraju da dobiju odgovor i moraju da odu, ako nešto treba da se vidi, jer neke stvari se zaista ne mogu opisati. Orezivanje povrća, mislim, tu koliko reči meni treba da ja to opišem, a to je zapravo snimljeno. Zašto hoću da vam kažem? Zato što se zajednica gradi strpljenjem, zajednica se gradi tolerancijom. I taj primer tolerancije želim zapravo da budem ja. Koliko puta ste videli, evo, ja to navodim kao primer, često osobu na ulici koja jede. Postoje dve perspektive toga. Osoba pored mene može da kaže kako je nekulturno jesti usput, a sa druge strane ja sam osoba koja će reći koliko sam srećna što je osoba sita, konačno jede, gladna je osoba čim jede usput. Hoću da vam kažem, postoje različite percepcije. Ja želim da svaka osoba u učionici postane ona osoba koja će se radovati što je neko sit, a ne što će kritikovati da je neko nekulturan jer jede usput. Jer verujte mi da sve jedna osoba ulaže ogroman napor da savlada informacije. Osjećam se voljeno i osjećam se podržano u toj učionici, jer zaista osjećam prijatelje. Ovo mora da se ovako kaže i ovo mora da traje ovoliko, jer želim da budete svesni da je u našim učionicama armija ljudi koja radi promene u svom okruženju, koja svojim vlastitim primerom menja svet i to nekada uopšte nije lako. I ja to izuzetno cenim, a pritom kako bih rekla, ko sam ja da budem ohola i ko sam ja da budem gruba. Mislim, ja uvek polazim od toga kakva je privilegija biti uopšte u društvu ljudi koji su dobri, kao što su dobri naši poštovani. Dobro, idemo dalje. Evo, ja sam sad objasnila odakle tolika je strpljivost, jer generalno, kažem, ja sam vrlo temperamentna osoba i vola bi da sam manje temperamentna, ali to nema nikakve veze sa strpljenjem. Kako što brže naklijati mladi krompir za jesenju setvu? Pa on će sam klijati, ne mora ništa posebno brzo to da se naklijava, zato što je sada i toplo i vlažno i dovoljno da se stavi neku gajbu pa će on klijati. Dobro veče, Tamariška, evo naša Tamara Kikerović. Eto, Biljana, vi ste toliko puni znanja i mudrosti da sam ja prosto oduševljen. Hvala ti puno, hvala na znanju koje delite sa nama. Ne morate da mi persirate, zapravo ja se svima obraćam sa ti, Bogu se obraćamo sa ti, nema nikakve potrebe da se mi međusobno persiramo, tako da eto možete slobodno da pišete ti, jer i ja se vam obraćam sa ti. Hvala ti puno na ovome. Kao što sam rekla, uopšte mislim da sam ja samo na mestu gde mogu da prenesem neka znanja i da je to, bilo bi oholo da to ne radim. Mislim, hoću da vam kažem, ja sebe ne doživljavam kao nešto što je tu sad posebno, niti nešto što je posebno
niti važno, niti vredno, jednostavno ja sam najveći rob mog robovlasništva. Napisala sam u učionici, kao prolazi komšija radi, mislim ja neprekidno radim, kako da vam kažem, meni na čelu piše ono istovirano da ono kao don't disturb, ne uznemiravaj, jer ja neprekidno radim i mislim dobro je u selu vrednih ljudi važiti za najvredniju osobu, to je jako bitno. I mislim, poenta u tome da sve ovo što radim i na platformi smatram samo svojim poslom. Dakle, jednostavno smatram da je najvažnija stvar preneti to znanje i preneti osjećanje ugodnosti, kao što sam malo pre rekla, u tim učionicama. Ti bih hvala na ovome što si napisao. Iz Beograda pozdrav Luka. Eto ti Luka učionice. Dođeš na live i rešiš učionicu. Da li je ovu hranu koju smo posadili u majskom rasadniku, da li će hrane biti preko cele zime ili će biti samo na jesen za kiselinu? Ne, hrana je preko cele zime, to su one kupusarice koje berem preko zime i nama fali ovdje još jedan rasadnik, u pitanju je julski rasadnik. Svi ćete dobiti signal za taj rasadnik, tako da ta dva rasadnika nas vode u zimsku baštu. I naravno radimo direktnu setvu, u pitanju su sistemi za brzi uzgoj. Pa evo pogledajte, mi još nismo obrali sve rotkvice, a ja pričam o setvi novih rotkvica. Pozdrav iz Samobora, Mirjana Rubić, dobro, gde se ubacuje korijander, savjetujem da se ubaci pored paradajza, zato što odbija crno-belu mušicu, odbija moljce koji napadaju koren paradajza i naravno smrdi bube. Gordana Kovačević, dobroveče Biljo, radujem se svakoj mojoj biljci, blitvu imam od prošle godine, a i od ove, ali mi je sva izbušena, šta da radim, koji preparat. Pa bilo bi dobro da ovo vidim, ali pazite, vi imate sada univerzalne insekticide, bilo bi dobro da znamo šta je napada konkretno i da li je ona hvatač, jer blitva od prošle godine vam je hvatač u bašti. Znači, mnogo je važno da znate da su neke biljke dobrovoljno izbušene, da one nisu izbušene i da to njih ne boli, jer se one dogovore da budu dobrovoljno izbušene, tako da je ovo sada meni liči na to, da ti zapravo blitvu od prošle godine ne treba da braniš. Mislim, ona će sad procvetati, a njena uloga jeste da nahvata rđu, lisnu vaš, pepelnicu, sve one biljke, sve one predatore koje zapravo bi trebalo da zaštiti, jer kako to funkcioniše? Odmah imamo pitanje slično ovom na mailu, pisala je Baštovanka i tražila je odgovor od našeg tima, da ne zaboravim Elizabetu iz Pule, i naš tim nije kompetentan da odgovara na pitanja na koje moram ja da odgovorim, tako da oni ne mogu da odgovore, ali ona ih je zamolila da proslede pitanje na live i oni su to uradili. Pitanje je sledeće, slično je tvom. Pustila sam kupusarice da budu mamci i sada se njih hvataju smrdljivovi i lisne vaši. Da li je vreme da ih uklonim jer su moje biljke ugrožene? To je isti princip. Majke, materinske biljke, imaju pravu ulogu u našoj bašti. To je uloga majke. Šta znači biti majka? Mada se u mom selu majka zove ona baš blago, dakle krava, majka, produžena majka, to mi je jako lepo kad sam saznala i zato što je ona hraniteljica, znate šta je za meštane, stare meštane, bila krava, muzna krava, ona je bila izvor života, tako da su i oni dali i naziv majka, kao što su ovde naše majke u bašti, jer neću da kliknem. Jer one imaju ulogu da vam daju seme, da zaštite sve ostale biljke, odnosno podmladak, pa tako da ta blitva, kao i ova kupusarica, hvataju na sebe lisne vaši smrdljivube. Sad, nije dobro da se to obori, to bi trebalo da ostane, nije potrebno da se štite, njima se ništa neće desiti, nije potrebno da prskate protiv lisnih vaši, protiv smrdljivuba, potrebno je samo da ih pustite da rade svoj posao i da oni nakupe, da nahvataju sve te insekte, a kako bi ostale biljke bile zaštićene.
Moje iskustvo pokazuje da bi bilo dobro ostaviti ih što duže, ako vam ne smetaju, dok one ne završe svoju vegetaciju u smislu da daju seme, znači mora da se osuši, jer što god ostanu duže, naše biljke će biti jače i lakše će se izboriti sa ostalim predatorima. Dakle, evo, odgovorila sam. Ovako, Marijana, poštovana, ostalo mi je dosta praziluka i cvekli iz prethodnog rasadnika, da li da ih ostavim za jesenju sadnju? Tako je, oni mogu ostati za jesenju sadnju i cvekli i praziluk. Dobroveče, dragi s veliki pozdrav. Alma naša Petrošić, pozdravljam te Alma, to je naša poglavica, jedan od najstarijih članova, ne po starosti, nego po dužini boravka na platformi. Evo ga Mirjana, pozdrav. Dobro, Luka, krompir sam zagrnuo već jednom prosušenom travom i on se izdužio. Aha, dobro, i on se izdužio pa sam ga zagrnuo 2 puta, seno i opet slegne. Pa trebaš 3 puta da zagrneš, ja već pričam izvesno vreme o krompiru, da bi trebao da se zagrne makar 3 puta i to je to. I posle ga pusti nek padne. On će pasti sa strane. Vi ste navikli da krompir stoji ovako uzvišeno, ali ovaj krompir na travi, on pada sa strane. Sa svih strana ide kao puzavica. To je u redu. Pustite ga. Vi ste završili posao oko krompira. I s obzirom da je ovo vama možda nepoznanica, prvi put ovako nešto radite, to je potpuno u redu. Zalivate ga samo, ništa se ne radi posebno više oko, nema dohrane, nema ničeg, samo pratite stenice i to je to. Imaš neku krunu luka. Evo imaš krunisan si ovde. Sviđa mi se to. Mada mislim da mi je neko objasnio šta su ove krune, ali nisam baš to razumela najbolje. Koliko konu, šta je bilo pivo? Jesam izašla? Koliko često se zaliva krompir gajbice na balkonu? Jesam ja čujem? Malo je prekinulo, sad je u redu. Ne znam zašto. Eto, 5 je. Koliko često se zaliva krompir u gajbice na balkonu? Svaki dan ili na 10 dana? I da li treba da bude u hladovini na suncu? Pa ono što je u saksijama i na balkonu se zaliva jednom u 2, jednom u 3 dana, ne može na 10 dana i ne treba svaki dan. Treba da bude u hladu požarno ako imaš hlad na balkonu. Pokosila sam permamodel, pokosila travu, osušila i posejala paradajz i papriku. Mogu li sada staviti peletirano đubrivo samo preko? Pa možeš. I onda posle toga zali i onda će to ući unutra. To je okej sasvim. S. Vojnović, dobroveče, Biljka i time, hvala za vaše vreme. Šta tačno znači prva kategorija plodoreda, pa to je podela kategorija plodoreda, to je složeno sad, treba, kako bih rekla, čitavo predavanje. Ovako, u ovom programu se koristi trogodišnji plodored. Imamo prvu, drugu i treću kategoriju plodoreda i te biljke su podeljene ne samo prema njihovoj potrebi za hranom, već prema njihovom kompletnom učinku koji rade na permamodeli ili na zemlji. Recimo, ako imate prvu kategoriju plodoreda, ona je zahtevna, dakle, trebamo dobro da ih nahranimo, zato što su to uglavnom po nekakvoj, kako bih rekla, defaultu, biljke koje dugo ostaju, duge vegetacije, dakle, te biljke dugo ostaju na gredici. One će pojesti gotovo sve iz našeg permamodela, odnosno sa naše gredice, hajde sad pričam i o zemljanim gredicama, dok druga kategorija plodoreda, one neće pojesti sve, one će pojesti delimično tu hranu, ali će pritom da urade neku nadogradnju našeg permamodela, ostavit će iza sebe neki dobitak na toj gredici. Dakle, jer kategorije se mnogo pogrešno tumače i kada se pogrešno tumače, pogrešno im se pristupa. Recimo, najgore i površno tumačenje kategorija plodoreda jeste da prvu kategoriju moramo dobro da nahranimo, drugu srednje, a treću nimalo. Pogrešno, odmah padate i odmah gubite sezonu zato što ih loše hranite i mene su tako učili i dok nisam shvatila na osnovu Balkon biobašte, dakle mene Balkon biobašta naučila svemu, jer sam mogla da posmatram eksperimentalno biljke iz prve ruke, da ih pratim, da tačno vidim gde je greška svih tih tumačenja koje sam učila iz biouzgoja, iz različitih knjiga do kojih sam dolazila. Znači, prva kategorija će vam pojesti sve.
Drugu kategoriju morate da nahranite jednako kao prvu i to je ta greška kod rotkvica. Nemoj puno da hraniš rotkvice. Ne, rotkvice morate da nahranite jednako kao što sadite paradajz, ali ona neće pojesti sve. To je ta razlika. I još plus će da napravi jedan doprinos, aktiviraće permamodele. Zašto ubacujemo drugu kategoriju najčešće kao pretkulture? Zato što one aktiviraju naše permamodele, aktiviraju sve, permamodeli postaju živi. Verujte mi da kada ubacite biljke u žive permamodele koji su aktivni pred kulturama, to potpuno drugačije funkcioniše. Ti permamodeli su živi na dodir. Dakle, sad ih postavite u proleće, oni su kod gladnih kultura drugačiji ukoliko su u njima predkulture. Ako je prazan permamodel, on nije živ i on nije aktivan i ništa tu niste uradili. Ali dobro, druga je priča, sada se vraćam na kurs. Treća kategorija plodoreda takođe mora dobro da se nahrani i to je problem. Nemoj da nahraniš grašak. Pogrešno. Grašak takođe mora da se nahrani, ali on neće pojesti sve. I ne samo što neće pojesti sve, on će obraditi tu hranu i ostavit će iza sebe dohranu našim biljkama. Znači, kategorije plodoreda, postoje tabele kod nas, samo treba se ukuca kategorije plodoreda, stvarno svuda ih ima, i spisak tih kultura koje su u tim kategorijama kako bi mogao da praviš dobre kombinacije. Uglavnom, to je zaista snimljeno i puno se piše u nedeljniku o kategorijama plodoreda, pa da ne bih sad držala predavanje, idem dalje, zaspaće mi ovi ljudi, hvala ti na pitanju. Idemo dalje, pozdrav iz Stuttgarta, evo Viktorija Turković naša, pozdravlja. Katarina Petrovska, pozdrav iz Skoplja, uvek redovna s nama, zdravo Katarina. Pozdrav svima, posebno tebi Biljka, hvala tebi, Svetla Mitić, znam, ovo sve naši ljudi, ovo naša raja. Naša raja sa platforme. Ovako, imamo pitanje, jagode Kleri su na permamodelu prva godina, da li mogu saditi još nešto na tom permamodelu da ima više berbi u jesen, zimsku zonu, jagode se nisu proširile, ako puste loze, pincirao bih, pa možeš sada da posadiš paradajz, patličan, odlično idu, zatim blitva, salata, mislim, mnogo toga ide uz jagode, zaista, ali evo, savjetujem da ubaciš kulture koje vole onako malo kiselije, kao što su patličan i paradajz, zato što i jagode vole kiselije. Potreban mi je preporuka za sortu jagoda mesečarke koja se kod vas najbolje pokazala, planiram da popunim, pa mislim sve mesečarke su u redu, ne znam, možda neko ima iskustvo, ali u principu dovoljno je samo da mesečarke se uvek prodaju kao mesečarke, znači u principu svaka sorta na koju naiđeš je potpuno u redu, ove sorte koje su, hajde da kažem, hibridne, koje samo jednom do 2 puta imaš berbu u godini, kod njih su, kako bih rekla, veliki promašaj. Pozdrav, imam u nedeljniku tekstu jagodama inače. Pozdrav, imam krompir u vrećama, treba li one u hlad ili ostaju na suncu do kraja, idu u hlad, jako je važno da sada idu u hlad, sve što ima krompir, kod mene je krompir u gajbama pod krošnjom šljiva. Pozdrav, imam krompir u vreći, dobro, sad ja čitam duplo pitanje. Prošle godine su mi se plodovi crne maline posušili preko noći, cele biljke je ostala potpuno u čemu se radi i kako pomoći, pa vjerojatno je u pitanju gljivična infekcija, tako da savjetujem da se radi zimski tretman, prvo da se radi zimski tretman, imamo sada zaštitu epizodu koja je s razlogom snimljena, iako su svi bili protiv, ali toliko odgovaram na pitanja vezano za tretmane voća, da sam rekla hajde da snimimo to pa da mi je lakše ljude uputim na epizodu, a ne na neke konsultacije koje sam držala. Znači epizoda zaštita voća, zimski tretman, juha od preslice i trebalo bi da se radi sezonski tretman jer ovo radi gljivica. Rdeca pesa, ja ne znam ovo, ne razumem. Rdeca pesa mi je slav. Hoće neko da me prevede? Pivo je, znaš, možeš da prevedeš ovo? Rdeča pesa. Vrijeme. Ne, u ovom pitanju je na slovenačkom. Pa ja ne razumem.
Kad je postavljen da nađemo? Koje vrijeme? Piše Pa ne pored znam. imena. Pored imena. Mateja Garafolj, 3171. I pored imena je vrijeme u koliko je poslata poruka. Ne stoji vrijeme. Aha, stoji vrijeme ovdje, kod mene. Da, ja gledam na nekom drugom mestu. Nema veze. Hajde da vidimo Rdeča pesa, šta je to? Nemam pojma. Nešto je otišlo u cvet. A ne znam šta je otišlo u cvet. Ok. Idemo dalje. Ne razumem pitanje. Pa hajde neko možda da mi pomogne. Znači ovako, nema prostora, nemam, tu gde čitam, ja sam ušla kao gost i nemam vreme, zato što ne gledam iz studija, znaš, gledam na drugo mesto. Ok, idemo dalje. Rdeča pesa, joho. Ok, nema prostora za 18 premodela projekat, komšija mi je zgazio sve traktorom. Aha, cvekla! Evo, imamo. Cvekla ti je, ok, hvala ti puno. Evo, čitam, vidiš ti kako ja imam ovdje raj koja upada da pomogne. Ovako, znači, cvekla ti je otišla u cvet. Zašto? Zato što to je cvekla iz januarskog rasadnika. Sejala si je onako kako je rečeno u rasadnicima, pa zato što smo imali mraz, imali smo jako niske temperature u maju i taj mraz u maju je pokrenuo dosta tih kultura da cvetaju. Recimo kažu baštovani da je krenuo celer, da im krenuo lisnati kelj, što ne bi trebalo da cveta, da su tako neke kulture doživele stres, zato što je taj mraz koji smo imali kasno u maju njima dao signal da je zima i onda su one prešle u drugu sezonu. Tako da eto, ja savjetujem samo da ponoviš sada setvu u rasadniku. Meni je recimo neka blitva otišla u cvet, cvetle za sada nisu, kupusarice mi nisu otišle u cvet, ali evo, kažem, blitva je otišla i to mi je pokazatelj samo da su one doživele taj klimatski udar. Eto, hvala puno na prevodu. Nema prostora za 18 gredica, projekat komšija mi je izgazio sve traktore tokom zimske obrade, sećam se toga, i uništio linijsku parcelizaciju, od tog materijala sam podigao 7 perova modela i to je na ovaj parcel maks. Pa dobro, to je u redu, komšija je napravio umetničko delo. Sve vratio te on ti je zapravo postavio baštu koja je u meri tvog života. To tako možeš da gledaš. Znate, ništa se ne dešava slučajno. Kad god nam se desi neka nevolja, ona se desi s razlogom. Pitanje 3. Prskao sam paprike belim lukom i dalje je prisutna jaka kovrđavost. Da li da nastavim ili da koristim neki drugi fungicid? Pa samo ih zalij kvascem. Neće kovrđavost nestati, već će, jer ono što je list koji je iskovrđan, on se ne može ispraviti, ne može se ispegla, nijedan fungicid nije pegla, ali će nastaviti da raste list koji je zdrav i sada je bitno samo da je dohraniš, da je podigneš imunitet, kvasac. Idemo dalje. Pitanje 4. Imam 3 perva modela po epizodi sadnja crnog luka za uspešnu berbu. Potrebno je da prošaram jedan perva model da bih išao u jesen i zimu da imam berbu. Da li može predlog šta saditi? Pa da bi imao jesenju, znači crni luk, odnosno generalno lukovi nas vode u jesenju zonu. I ono što možeš da uradiš jeste na mestima, još uvek se može sejati grašak, a možeš niski boranije, visoko boranije, u zavisnosti od toga šta planiraš u jesenjoj zoni. Recimo možeš da postaviš nisku boraniju pa iza nje kupusarice, a možeš odmah da ideš sa kupusaricama sa prazelukom, jer crni luk se nalazi u središnjem delu. Da ne remetiš plan za središnji deo. Eto, dala sam nekoliko predloga. Dragan B. Imam projekat 10 gredica, tek krećem sa presadnjom paradajza i paprika, piše po 2 sadnice svaki prema model, to znači da ih sadimo u paru. Dakle, jedan par ide po gredici, imam ih mnogo. Piše da idu 2 sadnice u jedno gnezdo. Znači, paradajz ide na metar u paru,
Obrati pažnju na vidovodiče koji idu uz sam projekat. Znači, u jedno gnezdo ti ide par paradajza. Metar razmaka ide još jedan par paradajza. Ukoliko ti je gredica dužine 3 metra, u toj jednoj dužini možeš da staviš 3 para paradajza. Znači, malo ih suziš, jer kad odbijaš prvih 30 i posljednjih 30 centimetara, tebi recimo na 3 metra ostaje 2,40, pa malo ih suziš i staviš 3 para paradajza. Jer optimalno je metar, a on može na 80 centimetara da se posadi paradajz. Tako da ti zapravo u jednom redu imaš 3 para paradajza. Ne jedan, nego 3. Dobro, nadam se sam razumela pitanje. Nije pitanje, već radosna vest da sam dobio pohvalu kako mi je salata za trojice bila top. Odlično. To ovde govore mladi, meni stalno top. Rotkvice, rukola, matovec, kristalka, mladi luk, za razliku od seoske slave koja je bila gorka. Pa, to je bitno. Pokazati na slavi na trojici, dakle to je proslava neka, da svet vidi kako je hrana ukusna iz prvog modela. Sjajno, sjajno, sviđa mi se ovo, samo mi napiši kako je srna, ja hoću da znam kako nam je tele. Definitivno su sitni puževi bili i biljke su se branile, prskao sam po upusu sa tribine. Odlično, eto. I uspeo si da odbraniš. Katarina Petrovska-Jašar, izvadila sam ozimi beli luk, bio kao monokultura sa 2 gredice. Da li se gredice trebaju odmoriti i da li tu može... Odmah ide setva, nema što da se odmore. Staviš 10 cm sena, zašto nadograđujemo? Zato što ovo što sada uradiš iza belog luka ti ostaje kao zimska zona i mora da traje, dakle mora da izdrži i mora da traje i zato se sad radi nadogradnja i ti si onda mirna, odmah ideš dalje po planu sadiš. Dobro, imam i jednu gredicu koja je van projekta 10, kontinent, obrala sam grašak i spanać odatle, da li može krompir i kupus zajedno? Ne savjetujem to, zato što će krompir poklopiti kupus. Znači, uz krompir može da ide samo neka visoka kultura, recimo krastavac i krompir, odlično. Dalje, dobro, to si objasnio, nije nafta, ok, došli smo do početka. Hvala na svim informacijama, znanju koje delite sa svima, kako često treba dohranjivati presadu kod svakog zalivanja ili ne. Ako se uzgaja u permamodelima, uopšte nije potrebna dohrana, samo se dohranjuju onda kada su biljke na neki način ugroženje, u zastoju, imaju neki problem, napad, najezdu, generalno ih uopšte ne dohranjujemo. Ja ne dohranjujem svoje biljke, ja nemam vremena da se bavim dohranama, ali stavim nekada pepeo ili tako kod biljaka koje to trebaju, pospem pre zalivanja. Znači, biljke se dohranjuju u zemljenim gredicama na nekih 10-15 dana, a u permamodelima se uopšte ne dohranjuju. Lakše vam je da stavite preko permamodela resurse nego da pravite tekuće biljna đubriva i da nosite kante. Dobroveče. Baš smo neka radosna, dobro, Vera, naša vjera. Evo Dragana, naša biće zbog čega postoji razlika u punjenju saksija za balkon biobaštu i žardinjere za rasadnike, s obzirom da u oba slučaja ide direktna setva. Pa balkon biobašta, tu biljke trebaju, mislim ne postoji neka velika razlika u punjenju, ali balkon biobašta je bašta, dakle tu biljke nisu u rasadnicima, to su biljke koje treba da rastu i da plodonose, ona mora biti jako dobro uslojena i najveće su greške odnosno punjenja, najveće su greške kod punjenja saksija nastaju. Vi možete sami da vidite, jedna saksija vam napreduje, strašno, druga saksija ne napreduje, jer saksije su zatvoreni sistemi. Ako se dobro ne uhrane, onda mi tu ne možemo da imamo nikakvu, kako bih rekla, napredovanje. A rasadnici, tu su biljke privremeno smeštene, to nije njihovo trajno mesto. Tako da oni ne treba da budu nešto dobro uhranjeni. Opet paprike iz rasadnika su mi dosta niske, 10 cm, izgledaju fino, zdravo, ali stavljika kratka, čime bih mogla da ih tretiram. Pa nema potrebe da ih tretiraš, treba samo da ih presadiš, jer u pitanju je rasadnik, znači nisu presađene možda potencijalno. Paprika kada se dočepa permamodela ili
zemljanih gredica počne da raste, tako da nije bitno da li je mala. Verujte mi da se te male paprike mnogo bolje primaju nego velike paprike. Odmah se prime, nema nikakav problem. Tako da tu visina paprike uopšte zapravo nije garant šta će se dalje odvijati. A ako imate zastoj u rastu, generalno biljkama nedostaje fosfor. O tome sam pisala u prošlom nedeljniku, da je tu jedan problem jeste nedostatak fosfora i to možete da nadoknadite, recimo, eto, kvasac. Kvasac nije resurs za fosfor, ali je najbrži doping za sve biljke. Koji luk seme ide u majski rasadnik, crni ili beli? Mogu oba. Dobroveče svima, pozdrav iz Zagreba, malo kasnije levo me Vesna Kovač, naša Vesnica, isto tako jedan od najdugostažnijih članova kod nas. Pozdrav za cijel tim, nemam pitanja, želim se zahvalim Biljani što mi je ulepšala život, vas sve da pukne. Jao, divno je ovo, eto, to je baš lepo stvarno. I uvek nekako me ovakve poruke dirnu, jer toliko ste divni, mislim, zaista ste svi toliko divni zato što se trudite da budete onako motivacija, jer da se kompletan ovaj rad veliki na neki način ukrasi, to vam je kao da onako bacite ukrase na moj dan i zaista ste divni, kažem, mislim, mnogo je malo ljudi koji, pa mislim i da ih je puno, nije bitno, mislim, niko ovde ne može da stavi kao prioritetno loš komentar u odnosu na dobar komentar, mislim, to je besmisleno, nije to, ne može da se poredi, ali toliko imamo mnogo tih lepih poruka da sam ja onako baš raznežena. Izvinjavam se što kasnim na časove znanja iskustva, nema veze, mi završavamo, mi smo pri kraju. Pozdrav svima iz Slovenije, može sada sadja krompira u visokim gredama, može, samo ih malčiraj ako je zemljana bašta, zato što je zemlja topla kao rerna i onda je to najveći problem, zapravo se u njima krompir peče. Dobroveče svima, ok, idemo dalje. Ako sadim kukuruz u 3 reda, koliko treba biti razmak između redova? Pa recimo 30 do 40 cm. Blitva mi je sva otišla u seme, zašto? Malo pre sam pričala o tome, pogrešno je protumačila sezonu. Kako se rešiti mrava? Sada mi je uši na biljke, pa imamo kratki video kako se rešiti mrava, samo se to ukuca u 100 trag biljke i onda tu ima nekih 10-ak predloga, pa ćeš izabrati onaj koji ti najviše odgovara. Kako mogu da pošaljem fotografije svoje bašte? Ne mislim večeras već uopšte, pa mislim ne možeš na mailu, cheat mail prati tim, ja mogu jedino da pratim fotografije u učionici, mislim, kako da vam kažem, toliko je mnogo posla u učionici da ja ne stižem da gledam ostale društvene mreže ili tako nešto, jer naš tim koji prati mailove, oni mogu da vide fotografije, ali oni ne mogu da, nisu oni kompetentni da procene probleme u bašti, niti da daju savete tog tipa, tako da, eto, možeš da opišeš ako imaš neki problem, pa ćemo to da vidimo. Još jedno pitanje, predlog za smenu kultura, permamodel 7, 1,2 puta 5,2, crni luk, beli luk, jedan šargarepa, šta saditi posle luka, kupusarice, da pratim epizodu organizacije jesenje i zimske zone, pa posle luka se svašta može saditi, može saditi krompir, mrkva, cvetla, kompletan majski rasadnik može da se ubacuje, on će stići tada za presadnju, jer mi luk vadimo najkasnije 15.7. kada počinjemo sa postavkom zimske zone i može se sve iz rasadnika, julski rasadnik se tada postavlja, idemo sa sistemom za brzi uzgoj, dakle počinje jesenji brzi uzgoj, grašak možeš da poseješ, niska boranija, znači zaista ono kao nebo je granica, nemaš nikakvo ograničenje, ideš u jesenju zonu. Idemo dalje, imam komposter orahovog lišća od jesenjac, gotovo je potpuno razgrađen, bukvalno mrvičast, mogli da ga koristim samo taj kompost za majski rasadnik, možeš, juglon koji je iz oraha je potpuno razgrađen, tako da, a orah sam po sebi ima puno joda i izuzetno je koristan za biljke.
Idemo dalje, sadim prazi luk gigant i dali ste preporuku u videu da sadimo sa većim razmakom 20 centimetara. Da li je to 20 centimetara od stabiljke? Da, tako je, od centra do centra. 20 centimetara od centra do centra. Evo, sadili smo isti prazi luk i njemu je sasvim dovoljno to prostora kad se radi u permamodelima, jer se ne okopava. Znate, permamodeli se ne okopavaju. Kada okopavate, onda morate veći razmak između biljaka, a kad ne okopavate, onda može. Ja sad ne znam, ovo je neki nastavak. Baj M6741 će biti posejan u čašama. Možda majski rasadnik, jel? Ne znam, nešto će biti posejan u čašama. Verovatno je nastavak, ali ja sad ne mogu se vratiti. Ako nešto pitam, pašće sistem. Pitanje prije, verovatno. Nije pitanje, aha, ima komposter. Imam Aha, komposter. mogu li da koristim samo taj kompost za majski, koji će biti posejan u čašama? Da, vidiš kako sam rekla, pretpostavljam majski rasadnik. Može. Može da bude posejan u čašama majski rasadnik. Videli ste, ako ste upratili kratki video, ja sam ga postavila u gajbi. Velika gajba, podeljena na više pregrada. Pregrade sam delila, zid sam napravila od cvekle i blitve, a unutar, kako sam dobila pregrade, unutar se sejala svašta različite kupusarice i on se nalazi u hladu. Idemo dalje. Ja sam nakon sadnje majskog rasadnika videla to nije za nas Primorce, ali bila sam, pa dobro, nema veze. Zato što pod Primorje se svašta, kako bih rekla, mi imamo kalendar za primorsku klimu, ali postoji mikroklimat u koji, kako bih rekla, u koji se ne uklapaju, koji se ne uklapa u taj kalendar u potpunosti. Zato kad treba nešto da se seje i sadi, uvek vam dajem savet, vrlo je važno da pogledate svoju mikroklimu, da pogledate za svoje selo prognozu, za svoj grad prognozu, jer možda ovo može biti uklopivo za tvoj mikroklimat, jer kao što su planine od 650 do 1200, tako se i Primorje razlikuje. Znate, postoji nadmorska visina čak i tu na Primorju. Tako da ovo je potpuno u redu meni. Ok. Dobro večer, imam paradajz. Ok. Dobro večer, imam paradajz u začinskoj saksi, jabučar, izrastao je visoko, posle 8. lista bio cvet i propao, dalje su samo listovi, šta mogu činiti? On je pod stresom. Paradajz koji odbacuje cvetove, on će cvetati, sad ću ti reći, on će ti cvetati na nekoj 4. etaži. Dakle, on će odbaciti sve ono što je ispod, ali će cvetati visoko. Jabučari inače nisu visoke sorte, ali će on poterati visoko da bi došlo do prvog ploda, zato što je moguće loše nahranjena saksija. Savetujem bolju ishranu, pre svega da se zalije ovsena voda, kvasac, rižina voda, nešto od toga, jer imamo spisak ishrane za balkone, to je negde, ne znam više nigde objavljeno, i ako pratiš YouTube kanal, ideš na tečnosti za zalivanje, jer ti je jako, biljka ti pokazuje da je pod stresom. Nije prirodno da biljka odbacuje cvetove. Biljka ne cveta zbog nas, ona cveta zbog sebe. Biljka ne daje plod zbog nas, ona daje plod zbog sebe. Plod je inkubator biljke, unutra se nalazi seme, seme je embrion biljke, to je biljka koja spava. Znači, kada postavite logično stvari, onda vi shvatite da taj plod nije poklon koji je biljka dala vam. Znate, to je jako romantično, bašta me darovala plodovima. Bašta je dala plodove da bi produžila svoje potomstvo. To je osnovna, kako bih rekla, u prirodi osnovna energija, produžavanje potomstva. I u toj situaciji, kada biljka odbacuje cvetove i ne može da ostavi svoje potomstvo, odnosno svoj plod, znači da nešto nije u redu sa njenim uslovima, da je ona pod stresom. Eto, možeš vrlo lako da izbaciš iz stresa. Dovoljno je recimo čak i da se zaliva šećernom vodom, kada su u pitanju saksije, zato što šećer hrani mikroorganizme. Mikroorganizme se nalaze u saksi, odnosno nalaze se u predelu korena i to je čudesno koliko zapravo biljke s nama progovaraju, koliko taj mikrosvet s nama progovara. Ako nemaju dovoljno hrane, nemaju dovoljno šećera, onda nema razmene energije, odnosno razmene ishrane. Da ne uđem sad u detalje, uglavnom dala sam ti savet. Ja sam nakon sadnje majskog rasadnika, ok, ovo sam ja preskočila pitanje, hvala ti, vratila sam se nazad, pozdrav iz Sente, pozdrav iz
A Podgorice, dobroveče, Lapovo, ok, da li trebam onda da nađem novu sortu praziluka? Savjetujem da nađeš karentan. To je nešto što se najlakše nalazi. U Slavica Dostanić, ja sam vaš fan. Ovo je baš lepo. Ja imam fanove. Ja sebe, kažem, ne doživljavam baš uopšte kao neko ko se prati. Znate, ono kao imamo koliko, 185.000 na YouTube kanalu, 500.000 na Facebook pratioca i oko 300.000 na Instagramu. Ja se stalno pitam ko to gleda, ko su svi ljudi. Ja uopšte nemam osjećaja da to bilo ko prati. Eto, jednostavno, to je dobro, živim vrlo izolovano i jako je lepo osjećaj kada mislite da ste nebitni. To je toliko lepo oslobađajući osjećaj koji vam dopušta da izađete javno u izgužovane košulje. Stalno se zbog toga šalim, jer ja zapravo ne peglam, ali je znate ono kao da me mama vidi kako hodam po svetu. Krompir u gajbicama mi je požutio, šta se dešava? Hvala i veliki pozdrav, Dragana Šebiljo. Prvo, moguće da je rana sorta Belarosa koja je požutela svima. I mi sada imamo stalno to jedno isto pitanje, šta nije u redu s mojim krompirom, proveri da li ima krompire, jer ja sam recimo iz gajbi izvadila Belarosu i imala sam solidnu berbu, vrlo brzo je požutela i završila svoju vegetaciju. To je broj jedan. Drugo, možda je potrebna samo dohrana, jer eto, možeš da pojačaš zalivanje i da dohraniš biljku, recimo tekuće biljno đubrivo na bazi kalijuma bi bilo ovde dobro i to je to. Ali možda je to sasvim normalno, zato kažem, mislim, sorte kratke vegetacije koje zaista završavaju vegetaciju za nekih 70-80 dana, njima je vreme sada da njima žutic ima. Dobroveče. Moj permamodel se jako brzo suši, a nema baš vodu za zalivanje, inače uslojen sav biootpad iz bašte ili iz drveta. Drugo pitanje je da li sa permamodelom koji je zreo već 2 godine prekopati ga ili ne znam gde je nastavak. A ovako, zavisno se od uslojavanja, samo da vidim, biootpad list drveta, permamodeli generalno stiče se utisak da se suše, ukoliko se, recimo, je mešavina, ima više kokosovih vlakana, to je često pitanje, ili ima dosta gline u toj mešavini, ali to može da bude i samo privid, zato što je bitno staviti ruku unutra i videti da li je vlažno, da li je permamodel sam po sebi vlažan. Recimo, s polja permamodeli kod mene ostavljaju utisak, ako su novo uslojeni, da su suvi, ali unutra je puno vlage. Njih je potrebno na početku zalivati intenzivnije, recimo jednom nedeljno obilno se moraju zaliti, jer kada oni nakupe u sebi vodu, oni postaju dozatori vode. Permamodel koji je zreo već 2 godine, da li ga prekopati ili ne, pa mislim nije potrebno da se kopa. Ako ti imaš neki problem, recimo ako su voluharice ili postoje tuneli, onda se mogu onim vilama za prozračivanje se može preći i preko toga se vratiti nekih 10 do 15 cm sena i meni se desi da to nekada moram da uradim i to je sve, a sad prekopavanje tu zaista nije potrebno. Kad se prođe vilama za prozračivanje, onda se on nekako pretvori u mrvičasto sam se, kao da mu je to prozračivanje onako inicijacija za bolje kompostiranje. Znam Miki, ali ja hoću da saznam kako je srna, zato što, skelana, iskelan. Ne, znam kako se zoveš, ti si predstavio pre nekoliko live-ova, ali i tada si rekao da imaš tele koji si morao da nahraniš, da se rodilo tele, pa si napisao da se tele zove srna. I mene samo zanima kako je srna. Imam seme praziluka karentan i domaći dugi, mogu oba. Mogu oba sada. Danas sam napravio aktivator od, zašto smo te blokirali? Ti si nam domaći ovde, znači svi vi koji ste stalno na live-u, vi ste već prepoznati,
kako bih rekla, i ja sam neko ko odlično pamti, tako da ne mogu čak ni da hoću da vas zaboravim, zato što imam taj hendikep, a to je fotopamćenje. Dobar dan, napravio sam, Luka, idemo dalje, danas. Izvini, Luka, pročitala sam te kao dobar dan. Danas sam napravio aktivator od mleka, malo golubljeg stajnjaka, šećera i vode. Da li je on dobar? Odličan je, samo golubji stajnjak je jak, pa savjetujem da se ovo razbaži 1:15 sa vodom. Da li u jedan permamodel može cekla, pasulj i salata? Prva, druga, treća i druga kategorija, može, samo ti ovde fali prva, ti možeš ovde recimo da dodaš i kupusarice, krastavac, paradajz. Hvala, draga Biljo, na strpljenju, na koliko dobrih korisnih saveta. Moja prošlogodišnja Anska jagoda puna lampiona, pa odlično, eto, ona je ušla u drugu sezonu, baš je dobro to kada se isprobate u tom višegodišnjem uzgoju. Zahvaljujući vama, penzionerski dane sam posvetila permamodelima, upravo ih danas slažem za jesen ili naredno proleće, pa to je divno, zaista, eto, baš me raduje da si se upustila ovako nešto, jer vidiš kako ja govorim ti, bez obzira kad neko kaže penzionerski dani, dakle u startu imamo potrebu da se nekom obratimo sa vi, ali ja se sad ti vama obraćam iz duboke ljubavi i poštovanja. Baš mi je drago ovo. Pozdrav, za sada sam zadovoljna svim kulturama, osim sa rotkvicama, strašno su tvrdi i sitne. Malo pre smo tračali rotkvice i žalili se na njih, svi smo se žalili na njih, ali eto, bez obzira koliko rotkvice onako male i nisu zahtevne, znaju da budu i tekako problematične. Ima puno tekstova o rotkvicama gde kažem da su moji najbolji asistenti u voćnjaku. Promenit ću mišljenje, zato što nekako su zbog te brze berbe dobri motivatori. Ove godine se dosta njih i žalilo na rotkvice. Pozdrav svima, sadila sam krompir na travnjaku, lepo napreduje, već cveta, zagratanja su se napravili lepi grmovi. Da li posle vađenja krompira u te grmove mogu nešto sadim? Naravno, sve od jesenje zone. Savjetujem da idu recimo tikvice, iza krompira, kad izvadite rano krompir i ako posadite tikvice, vi dobijate kulturu više, zato što tikvice logično ne mogu da ostanu nakon mraza. I mi imamo već krajem septembra, sredinom septembra, tako imamo te magle koje se javljaju i tikvice posustaju. Ali ako sad izvadiš krompir i poseješ tikvice, ti ćeš brati tikvice do onog perioda kada možeš da ubacuješ recimo još uvek julski rasadnik, može se još uvek ubacivati majski rasadnik, tako da ćeš dobiti predkulturu, odnosno kulturu ispred tog rasadnika. Tako da eto, savjetujem da to budu tikvice, pa onda nešto od kupusarica, mahunerki, grašak se može sejati, svašta se može sejati u tom periodu. Idemo dalje, uživam u tome, možda negde i grešim, ok. Dobro. Grašak mi i dalje ne raste, žuti, iako sam ga zalivala u zadnje emisije sa kvascem. Dobro, Snežana, sećam se tvog graška. To znači da je tvoj permamodel zaista puno uhranjen. Ja se izvinjam, glas posustaje, da je dobro uhranjen permamodel, da ima veliku količinu azota što treba da iskoristiš, jer grašak neće da raste ukoliko nema dovoljno vode, ukoliko je u zastoju pa si ti dodavala kvasac, ali ti si uradila sve to što sam ti dala kao savjet prošli put, ali ako ima previše azota, dakle ako je preuhranjen permamodel ili samo gnezdo, u prisustvu azota ne mogu da se razvijaju azotofiksatorne bakterije koje žive u samom korenu, a da bi se razvijale one moraju da imaju manje azota, dakle u njihovom okruženju ne sme biti previše azota, tako da mislim da je to razlog i to je nešto što se sad ne može baš popraviti, ali ti prvo možeš da naučiš nešto iz toga, drugo možeš da pojačaš zalivanje i da vidimo da li će oni svega toga da se izvuče. Evo ovde je završena mogućnost postavljanja pitanja, bili smo vrlo efikasni sada, jer evo 10 je sati pa možemo ranije svi da odemo na spavanje. Tako da evo,
Ja moram ovde da ispoštujem ovu granicu i ako vidim da ima puno pitanja dole, jako je važno da ispoštujem i odluku tima da do 9 da se do 9 odvijaju ove konsultacije. Drago mi je da ste, ja ću iščitati ova pitanja, ostaću da iščitam do kraja. Drago mi je da ste ostali s nama do 10. U vrlo smo kulturnom vremenskom periodu ovo završili. Drago mi je da vas je u velikom broju bilo na konsultacijama uživo. Potrudit ćemo se da organizujemo za 2 nedelje ponovo konsultacije. Sačuvajte svoja pitanja i hvala vam ljudi što ste toliko divni i što ste ovako nekako sve vreme bili uz nas i sve vreme nam zapravo pružate veliku podršku. Eto, idemo sada da se odmorimo, čekam nas učionica sutra, mene čeka sutra snimanje. Hvala vam puno, nemojte nam šta zameriti, završavamo ove konsultacije uživo, grlimo vas puno sve i vidimo se na narednim konsultacijama.